Šta je život bez ljubavi i porodice i da li po svaku cenu sačuvati brak? Šta kada smo na životnoj prekretnici i kada se treća osoba umeša u odnos? Da li su porodične vrednosti danas na ispitu? O tome danas govorimo sa našim današnjim gostima, a naše današnje uvažene goste predstavit će moj kolega Đorđe Kortin. Dragi gledalci i naravno još draže gledateljke, dobrodošli na televiziju Happy i u vašu i u našu omiljenu emisiju Posle ručka. Naši današnji gosti su vrlo kredibilni da pričaju na ove zadate teme i ja ću da ih sad redom predstavim. Pored mene je gospodin, s moje leve strane, gospodin Rade Đurđević, vi ste otac 16 dece. Jeste. Samo jedno kratko pitanje pre nego što počnemo. Je li to 16 što znate ili ima još neke koje možda ne znate? Zvanično sam priznao 16, 13, 17, 14. A može se pojavi još neko ko zna. Ne može, i može ili ne može. Znak pitanja, moguće. Inače, gospodin Đurđević je lekar, tako da znate da imamo ozbiljnog gosta na ovu temu i na verovatno još neke teme. Pored gospodina Đurđevića sedi i gospodin Dejan Jokanović. Vi se nalazite u borbi za starateljstvo nad vašom decom. Da, da. Dobro nam došli i nastavit ćemo posle priču da predstavimo i naše drage prijatelje kuće, gospodina Sašu Miloševića, urologa, šta još da kao, urolog, seksolog, androlog, filozof, gradski lik i otac... Četvoro dece. Četvoro? Opet pitanje kao za gospodina Đurđevića, četvoro što znate ili može se pojavi još neko? Pa kažem što znam i skoro sam siguran. Verujem da bi bilo prijavljeno da se nešto desilo. I naš također dragi gost, stalni prijatelj kuće naše, gospodin Zoran Daščić Daša. Vi ste umetnik, vi ste muzičar. Dobar dan svima. Dobro nam došli. Hvala svima što ste odvojili vaše vreme, dragoceno, da budete sa nama i posebno sa našim gledalcima. I to je to. Sad možemo pređemo na ovo zašto smo ovde. Gospodine Đurđeviću, vi ste otac 16 dece sa 6 žena. Jeste. Imate dva braka. Imate dva braka. Imam dva braka, jeste. I šta, sad vi mislite, šta mi muškarci tražimo od žena u vezi, a šta žene? Da li je dovoljna samo ljubav ženama i muškarcima ili je potrebno obostrano poštovanje i jednom i drugom polu? Po meni je najvažnije uzajemno poštovanje po jednom i po drugom polu. Znači, poštovanje, nežnost, razumevanje. To su stvari koje su ključne. A kažete vi nama, zašto ste se odlučili da imate... Prvo ja vam čestitam. Ja izvinjam se, zaboravio sam na čestitam. Čestitam u moje ime, u ime Milene i svih prisutnih, svaka čast. A zašto ste se vi odlučili da imate toliko dece? Ja sam rođen u Metohiji, selo Biča, opština Klina, Peć, Srez. Moj otac je imao 12 dece. Mogu reći da je to možda jedan genetski kod. A isto tako, mi smo ugroženi posebno Srbi i nealbanci na Kosovu i Metohiju. I to je jedan instinkt. Inače sam bio i vojni lekar. Radio sam u Jugoslovenskoj narodnoj armiji. Obukao sam uniformu u sanitarskoj srednjoj vojnoj školi u Novom Sadu sa mojih 13 godina. I najvjerovatnije je to jedan instinkt opstanka, opstati, preživeti i jednog dana se vratiti na Kosovu i Metohiju. A kažete mi, imate i unuke? Petro unučari, da. Pa kad tih 16 dece budu napravili svoju decu, koliko vas će biti, vam će biti potreban stadion Tašmajdan da se družite, pravite porodične neke svetkovine i tako. Daj Bože da ih bude više. Dece i novce nikada dosta. A kažete inače, pošto smo se dotakli Kosova i Metohije, šta znate šta se tamo dešava, šta se dešavalo u vreme dok ste i tamo vi bili? Da li je sad nešto drugačije? Da li je bolje? Da li je možda još gore? Ja sam rođen 66. godine, 10. maja, u selu Biča, opština Klina. Kad sam imao 6 godina, 30 terorista, da ih tako nazovem, kriminalaca, napalo je mog oca, strica i našu porodicu. Otac je dobio udarac u glavu sekirom. Ja sam video mojim očima raskrvavljenog oca koji je pao na zemlju. I tada se proradio u meni jedan instinkt, bit ću vojni lekar, bit ću lekar ili policajac. I od tada tu sliku nikada neću zaboraviti u životu. To je jedna vrsta post-traumatskog stresa sindroma. I normalno odrastao sam na Kosovu i Metohiji, u Crnoj Gori, u Novom Sadu, u bivšoj Jugoslaviji i posle Evropi i svetu. Tako da nadam se da ćemo se mi vratiti milom ili silom na Kosovu i Metohiji.
Najstarije dete, koliko ima godina? 30 i... 39. A najmlađe? 2 godine. Svaka čast, ono što je Đorđe rekao dve... Jeste u stanju i popamtite imena? Pošto... Normalno da jesam. Ne pijem, ne pušim, ne drogiram se. Ima neki stari vic kad je tako neko ima mnogo dece. Kako se zove? Svi se zovu recimo Milovan. Pa kako je kad vikne Milovane, svih 10 se okrenu. Tako nemam problema s time da upamtim kako mi se deca zovu. Rekli ste da je iz 2 braka sa 6 žene, ali tako smo dobro pametili. Jesu deca u dobrim odnosima? Jesu. Svi se druže, komuniciraju, dobrim su odnosima i pomažu jedno drugom. Kao u stara, dobra srpska vremena. Kad su naši dedovi pravi dobri. To se nekad zvalo zadruga. Upravo to. Kako ste uspostavili to? Imate 6 žena, jel su one dobre jedna sa drugom? Kako ste uspostavili taj? Jesu, druže se. Pa vidite, ja sam vojsci studirao vojnu psihologiju. Psihologija mi nije strana. Kad čovjek upotrebi psihologiju i u privatnom životu i u službenom, onda uspeva. Kad se hoće, sve se može. Ja ću da se prijavim posle za jedan kratak kurs iz te psihologije, kako uopšte funkcionira. To je besplatno. Čuli ste, besplatno je tako. Gospodine Miloševiću, kako sačuvati brak i šta je u stvari brak? Šta sve brak mora da podrazume? Ja moram malo medicinski i biološki da popišem uopšte komunikaciju među ljudima i veze među parom. Ajde, kad je u pitanju ljubav ili veza između muškog braka, bračna, onda tu sigurno u početku su nagoni neki, praćeni feromonima, kao kuce što imaju svoje teranja i onda je to bitan razlog. To je najniži nivo neke komunikacije. Iznad toga postoji privlačnost kao drugi nivo. Posle toga dolazi opet biološki jedan deo, to je zaljubljenost, gde nam oksitocin, dopamin i neki moždani hormoni čine da letimo nebom, da sve nam čine da budemo onako najsrećniji ljudi na svetu. Međutim, to je biološki jedan proces ograničen koji traje od 4 meseca do 4 godine prilike i onda polako ti hormoni padaju, ostaje možda jedino endorfin ako se ostvari brak i postaje privrženost, gde je seksualna komunikacija je dobra, ali nije neophodna jer nam ona vraća oksitocin, to je hormon baš koji nas pravi i dalje drži zaljubljenim i ti brakovi obično mogu da opstanu dugo. Međutim, ako se završi ta prva faza zaljubljenosti, onda brak izgubi tu privlačnost erotsku, izgubi taj let na nebu i onda ostaje, ako se nije razvijelo međuvremenu privrženost, to jest ljubav, onda teško opstaje taj brak. Može da bude, ali pun neusaglašenih stvari, pun svađa, nepravilnosti i onda je pitanje da li vredi održavati takav brak, pa makar i postojala deca. Doktore, kažu da možda zbog problema pa jedno i drugo beže iz tog braka. Da li možda i... Pazite, u svakom slučaju ako nije... Znači svaki čovjek ima mane, tako, ne može bez mana da bude. U početku te mane u toj fazi zaljubljenosti se čak i ne vide i prijaju vam. Međutim, kad prođe ta faza malo iracionalnog života, dođete jednu realnu fazu, onda neke mane ne možete da prevaziđete i to naravno da... I onda ako ne možete da ih prevaziđete kroz prijateljstvo, kroz duhovnu ljubav, ne samo seksualnu, koja je vrlo bitna, bez seksualne čak brakovi mogu da opstanu ako je duhovna veza jaka, ali bez duhovne teško. Ne može da se bazira samo na seksualnom odnosu. Za te mane i prepoznavanje mana, ko je kriv? Da li ja koji imam mane i žena koja je prihvatila mene s manama danas, a postavljaju te mane, više ne odgovaraju? Pa ja mislim da je kriv onaj koji je ušao sa lažima u vezu i nije prikazao mane. Trudio se da prikrije mane, koje se polako, znam, otac koji mi je bio lekar, uvijek je govorio, neki ljudi u početku fasciniraju svog partnera, ali vremenom gube, a neki uđu skromno u vezu, pa dobijaju vremenom sve više i više. Da, ali ja recimo, bilo ko, znači, ja imam te mane, ja ih ne krijem. I posle nekog vremena dođe do toga da te mane i ja kao takav ne odgovaram moje partnerki, kažem, čekaj, znala si ko sam, šta sam, kad si me uzela za čoveka svog života. Šta je sad, šta se desilo sad, da ti te mane toliko više ne prijaju? Zato ne treba juriti u bračnu instituciju, nego treba sačekati, to je pokojni naš čuveni Joca Marić rekao, treba bar jednu godinu, bar svakogodišnje doba proživjeti s nekom osobom da bi čovek napravio odluku. Znači, za to je potrebna zrelost i realnost. Jedna, i onda izbor partnera na obostranu grešku, ako je loš. Ne može se reći da je jedan kriv ili drugi. Dobro, mislim, rekli ste da smo svi sa nekim manama, ali
To sam dodao narodski opet, to sam nekada govorilo, dok ne pojedeš jedan džak soli ili dva džaka soli zajedno, ne možeš ništa da zaključiš, to je to u prevodu, mislim. Ima nas koji se s tim potpuno slažemo, šta više zalažemo za neku vrstu probnog rada. Nekad je to bilo vereništvo kao nekakva vrsta probnog rada, danas to više ne postoji, šta god. Ima ljudi, pa mi smo isti, embriološki i muško i žensko, hormoni nas najviše razliku kroz embriološki razvoj, tako da smo potpuno isti, znači čak i ženski polni organi i muški polni organi se razliku samo zbog hormona, androgena nekih. Muškarcima naraste, dobijaju kvantitetu, ali ne u kvalitetu. Žene imaju jedine organ koji služi samo za zadovoljstvo, a muškarac nema. On ima organ koji služi za mokrenje. To beše neki Millerov kanal i anti-Millerov kanal. To su isti embriološki začeci. Od istog embriološkog tkiva, pod uticajem hormona se razvija jedna i drugi. Prema tome, žene su u startu, nemaju potrebu da se hvale kvantitetom, za razliku od muškaraca, kojim je kvantitet uvek bitan, veličina, broj, odnosa i tako dalje. To je glavna tema. Muškaraca, žene nemaju taj razlog. Ima veličina i broj, ne znači, mnogo i više. Ja čuk da ove današnje neke mlade i popularne vole da se hvale i veličinom i brojem i da vole da, recimo, kad budu s nekim koji je kapitalac, neki poznati estradni umetnik, recimo, kao neki muzičar i sportista, da ga okače, ono kao Jelenove rogove. Naše okruženje, vaspitanje i socijalno okruženje utiče. Znači, u vreme Marilyn Monroe sve su žene bile plave. U vreme crnih žena, kao što je Ceca bila, sve su žene bile crne. Pa tako i u ponašanju seksualnom i javnom ponašanju postoje ljudi koji su vrlo lako povoljljivi da imitiraju i trude se. Međutim, to nije realnost. Doktore, sve više mladih se bori sa neplodnošću. Zašto dolazi do te sve češće neplodnosti? Šta se, nisam čuo? Neplodnost. Sve više mladih se bori sa neplodnošću. Averzija prema nekoj osobi. Pa, mladi međusobno su, ovi do 15 godina recimo, to je generacija koja će se mnogo više razlikovati od svojih roditelja nego što smo se mi razlikovali od svojih. Zbog čega? I to baš zbog interneta i zbog tih veza. Jer mislim da je, to je moj utisak, da je to korisna stvar, ali za mlade sa 8 godina i 7 godina da gledaju i dobijaju te informacije koje ne znaju da tumače, može da bude poražavajuće i jeste. Zato što se gubi komunikacija. Oni, upravo vizuelna, ja imam pacijente sa sve više mladih koji jednostavno njima erotska prednost i vrednost nije živa žena, nego slika i telefon njihov. I masturbacija. I to je preraslo u sasvim drugu stvar, drugu krajnost. Tako da, zbog toga i taj porodični život, kao da se neko bori da ga što manje bude i ljubavi. I ne možete da vidite danas par koji je zagrljen, koji se ljubi, već možete pre da vidite par koji ima seksualni odnos iz nagonskih potreba, a ne iz ljubavnih i zaljubljenosti. Tako da mislim da se udaljavamo, da se otuđujemo i da je to naša surova budućnost, novih generacija, da će jednostavno, to je, mislim, Bill Gates rekao da će se tamo 2000, ne znam koje godine, deca rađati van telesnom oplodnjom. Zorana, vi ste nešto htjeli da sam da kažem, da se već godinama radi, decenijama se radi na rušenju porodice, kao jedne osnove svega toga. I samim tim, sa ovim raznim propagandnim stvarima, marketingom i sve ostalo, gubi se ta neka veza, jednostavno ta ljubav koja je osnovna, koja povezuje, mislim, sve to ostaje. Jednostavno postaje jednostavno degradirana. A kako da sad sačuvamo brak i da držimo porodicu na okupu? Pa jednostavno, prvo, ja sam vaspitan tako odavno, od malih nogu, praktično, jedna reč za mene znači zakon. To je lojalnost koja više ne postoji, koja se matene sad bez izvijedi i smejavaju isto neka stvar. Znači, jedna apsolutna odanost prijatelju, bračnom drugu, rođacima, kolegama i svuda. I to isto tražim i od njih jednostavno. Što znači, jednostavno, kad ti sve ide dobro, ti imaš gomilu prijatelja, imaš svi svog stvarno lepa, kad krene loše, tu se pokazuje onda prava priča. A jednostavno, ako porodicu nemaš kao jednu osnovu, pazi ovako, ti prvo, gleda se što više da se udiviš pod svojih roditelja. To je ta neka zapadna priča koja se prenosi kod nas još davno. Jednostavno, da se deca otuđu od roditelja. Samim tim, znači, za dedu, babu su čuli, znaju otprilike. Pradedu više ne znaju. Znači, tu se gube koreni si ostali, ti ostaješ kao jedna jedinka koja je van, totalno, koja lebi u vazduhu. Tu su ubijene ta i lojalnost i empatija i sve ostalo, postoješ sam za sebe. Živi svoj život
I tačno je kao što je doktor rekao, opet, naša budućnost nije ni malo optimistička, bar po meni isto tako već. Mi postojemo jednostavno kao zombi. Svako će živjeti samo za sebe, gađa samo svoje lične potrebe i uopšte ih ne interesuje niko oko njih. Dok recimo, ja gledam neke klipove, baš ovih današnjih po telefona, primjer gledam, sad pravimo neku paralelu, istok. Kinezi su masovno počeli da izbacuju neke male, kako se zove ti klipčiće i ostali. Recimo, kao danas sam baš gledao, klinac 4 godine, neki mali kinez, koji jednostavno svom dedi, koji onako sedi sav je nemoćan, peče mu je za pogače, pa mu daje, i sad daje dedi da pojede, i 4 godine klinac ima. Ovako ima. I deda kao ne odbija, kao daje njemu, on kaže ne, to je za tebe. Znači, tu se već njima razvija kao malom, kodiraju se tako, kao neka što su kod nas bilo pre 100 godina, pre 50, čak i u moje vreme, ja sam to zakačio isto. Kad je majka bila svetica, jednostavno, kad su otcu ljubili ruku deca, kao jednog hranitelja, kao jedno poštovanje, koji se danas trenutno gasi. Prosim, Dašiću, nije valjda se vi dalje zalažete da se te ruke ljube. Ne mora da se ljube ruke, ali mora da bude poštovanje. Poštovanje, naravno, ali ne straho poštovanje i ne komadna hiratica. Ne mora da bude to komadno uopšte. To može samo da bude duboko poštovanje. Ne mora da bude strah uopšte jednostavno to. To je što je usređeno. Pa pogledaj recimo ove mafijaške filmove koji su imali Al Capone i ostalo, sorry. Italijani. Majka je njima bila majka. Oni su bili kao majka. To znaš šta je majka? Danas je vreme, šta je majka? Gospodine Dašiću, mafijaške porodice baš nisu uzorne porodice. Pa dobro, kad ne čak i oni. Ja ne sam rekao čak i oni. Čak i oni. Nego recite vi meni jednu stvar. Šta kad rekli ste da je porodica osnova svega, a šta ako prestane ljubav, ako prestane strast, ako prestane i ta privrženost nestane, lojalnost, okej. Šta je ako to nestane? Da li na silu valja održavati tu porodicu na okupu? Pa dobro, nikad ne treba nešto na silu, ali dok god ima mogućnosti, dok se ne iscrpe svaka mogućnost, jednostavno treba to održavati. Treba to održavati. Moje tako mišljenje sad. Ne, to je sasvim u redu. To je odlično rečeno, samo taj recept, ja ne znam da li ko ima kako održati porodicu gde su sve emocije, pozitivne emocije nestale. Pa kako ne, pa evo, kako to radi Englezija na krajevskim dvorovima, oni se ne vole, mislim, godinama da održavaju i dalje korizoničnu se u braku, mislim, ono, ima toga. Evo, doktor je to. Pa, u principu, svi se mi razlikujemo. Ima ljudi koji imaju veći i manji kapacitet ovih hormona sreće. Oni koji imaju manji, ako ga brže istroše, oni su za 4 meseca već nezaljubljeni. Znači, nemaju vremena da izrade ljubav i tako lete sa sveta na svet, to je poligamija, znači. Ima ljudi koji to mnogo sporije sve rade i ne istroše brzo tu biologiju koja je zakon za naše ponašanje i ostanu srećni dugo i dođu do te faze mira, endorfina koji i drži sigurno. Doktore, nastavit ćemo razgovor, samo ćemo pogledati jedan prilog. Šta je život bez ljubavi i porodice? Porodica je nešto što ne možemo da biramo, ali često zanemarimo koliko je ona važna za život svakog pojedinca. Od detinjstva u porodici učimo i ostvarujemo prve međuljudske odnose, najpre sa majkom, a zatim i sa ostalim svetom. Porodica je stub koja nas uči afektivnosti i ljubavi. Porodica je svakako najvažnija i ona, odnosno odnosi koje smo imali u prvim godinama života, boje sve naše kasnije odnose u odraslom dobu, ali svakako kada odrasla osoba kasnije spozna šta je to što je možda nedostajalo, šta je to što želi da promeni kod sebe, kako želi da razvija svoje odnose sa drugim ljudima u odraslom dobu, ima tu mnogo prostora za promenu i za napredovanje i za ostvarivanje možda nekih drugih čvršćih odnosa. Mislim da jednom je jedna moja profesorka na fakultetu rekla da su srećni oni kojima su roditelji čitali bajke u detinjstvu. I samo taj jedan segment zapravo nam objašnjava koliko je važna ta povezanost u najranijem dobu i koliko ona utiče na sve ono kasnije. U odnosu na taj primarni obrazac koji se formira, zapravo kasnije se to sve manifestuje u odraslom dobu i utiče na to kakve je socioemocionalne inteligencije osoba, kakvu povezanost ima sa drugim ljudima, utiče i na partnerske odnose u odraslom dobu, zatim da li je razvilo to osnovno, bazično poverenje u druge osobe. Ukoliko i odrastamo u okruženju gde su manjkali ljubav i porodična privrženost, velika je verovatnoća da ćemo kao odrasli ljudi izbjegavati takvo ponašanje i osnovati porodicu koja će biti i sušta suprotnost.
Prema mnogim studijama, osobe koje su bile uskraćene ljubavi i bliskosti sa članovima porodice tokom odrastanja, na pitanje da li su one važne, potvrđuju da je to jedini smisao života. Porodica je osnova, temelj i zapravo sigurna baza iz kojih potiče razvoj svih osobina neke osobe, ali ono što je važno je da iako nismo možda imali u detinjstvu responzivne roditelje ili responzivnu mamu ili tatu, ove ili druge ukućane, i ukoliko ipak ne razvijemo možda taj dobar unutrašnji radni model sebe, da je to sve zapravo sklono promeni i da je moguće da kada osoba uvidi u odraslom dobu na čemu želi da radi, kada prepozna kod sebe neke stvari koje želi da menja, zapravo je to sklono boljitku, promeni, i osoba u tom smislu može mnogo da poradi na sebi ukoliko je spremna. Psiholozi ističu da se, kao i bez mnogih stvari, može živjeti i bez toga, ali za normalno funkcionisanje jedne osobe neophodni su zdravi porodični odnosi i topla atmosfera u porodici, jer je to prva zajednica u kojoj spoznajemo ljubav. Za Happy Televiziju iz Niša, Marija Janković. Evo, pogledali smo prilog koji je pripremila naša koleginica Marija Janković. Doktore, ja sam htjela da vas pitam, kada nestane ovo što je Đorđe sad pričao, te emocije, ta seksualnost, kako možda da povratimo tu strast u vezi ili braku? Pazite, mi hormone te teško možemo, te sreće i zadovoljstva, teško možemo da povratimo, i ja ne verujem u neku ponovnu ljubav da se razvije. Tako da to podirano nešto mislim da je skoro nemoguće, ali kaže, može vaspitanje, može uticajem društva i sredine, čega nema, da se gaje te pozitivne osobine i da se održi porodica. Ako toga nema, ako je propagiranje sa svakog mesta sloboda, pa da, sloboda, ali ne nekontrolisana sloboda, onda će naravno i žene krenuti slobodnim putem. Šta je to kontrolisana sloboda? Pa mora da postoje neka kontrola. Sloboda je sloboda, ona je nekontrolisana. Šta je krajna sloboda? Krajna sloboda bi bila da možemo da kakimo oko kuce gde hoćemo. Znači, ipak neki forma mora da postoji. A od sloboda je autonomija ograničena državom i etikom. Dobro, ali ne treba narod stimulisati, po meni, u ovom trenutku, na odvojen život. Ako vi imate dete koje je osiromašilo svoj rečnik, zato što koristi skraćenice preko telefona, nema živi kontakt očima, znači bitne biološke kontakte, ono ne budi u sebi ni empatiju, ne budi divne osobine i ne postaje sposobno da voli. Ono je otuđeno, ono ne može da postigne taj nivo ljubavi. Porodica je najlepša moguća zajednica, puna ljubavi, ali razumevanja, kada izgleda funkcioniše. Tako a kada ne funkcioniše, gospodine doktore, jeste se vi razvodili ili niste? Ja sam se razvodio dva puta. Jedan put malo tužno, drugi put srećno. Zato što sam ostao u odličnim odnosima sa bivšom suprugom. Tako da mi letamo zajedno i živimo. Naša duša nas povezuje. Znači, i dalje. A imate svoje znanje ovog sveta i želeli ste da sačuvate porodicu, ali nešto bude jače. Da vam kažem, ja sam decu stravično empatijom prema deci. Meni je tužno bilo. U drugom slučaju, znači, nisam imao problem jer je gospođa sasvim svecu. Jednostavno, zagrljeni smo se razveli. A u prvom slučaju jeste problem, ali tu je uvek majka najveći uticaj. Ako to shvati kao poraz svoj i ako prenese taj poraz svoj na decu, onda smo svi u problemu. Gospodine Dašiću, vi ste niste nikad razvodili? Hvala Bogu, nisam nikad. Ja sam 42 godine u braku. Bravo. Ja sam, oba da kažem, ja sam jedan tradicionalista. Ja bih rekao da ste vi jedini ovde koji ste niste razvodili, ja čestitam. Ana je stradica. Ne, svaka čast. Ja moram da priznam, evo sad moram svoj slučaj sad da razmišljam. Ja sam bio zaljubljen uvek u svoj posao. I to je možda krivac za, znači, hirurg sam bio, urolog, bavio se time i dan danas se bavim i volim svoj posao. I možda sam malo pažnje posvećivo suprugama, deci sam se trudio uvek, pričao sam im priče. Uvek. Mada sam pričao jednu, zašto je zanimljivo, ćerci sam pričao priču, umoram posle celog dana sale i onda pričam o Snežani i Sedam patuljaka i kažem, i tu je Snežana uzela skalpel i napravila rez i onda je ona šta ti je? Vaš kolega, da ste razume, gospodin Đurđeviću, šta vi kažete, vi ako ste čitali Snežanu 16 puta, vi ste naučili na pamet, skoro kao da ste napisali. Čitao sam i Snežanu, čitao sam i Pippi Longstrump dok sam živeo u Švedskoj. Sve mi je to jasno. Treba
izuzetno maksimalno vreme posvetiti deci, a ja isto također sam bio u svoje zanimanje zaljubljen, ja sam bio vojni lekar i nažalost još uvijek imam grižu savesti što nedovoljno vremena posvećujem deci. To svi imamo, čak i oni koji su svoje deci posvećivali najviše moguće vremena, opet imaju grižu savesti. Je li neko dete sada živi sa vama? Da, živi. Da. Da. Vi ste se dva put zvanično venčavali, ono ostalo od četiri žene, ako sam dobro izbrao šeste, tako to je vanbračno i to je sve okej. I dobrim ste odnosima sa ženama, svaka vam čast. To su majke moje dece, to su anđeli, to su izuzetne majke, izuzetno i visoko obrazovane i dobre majke. Uglavnom Srpkinje ili su strankinje neke, kako je to bilo malo mešano? I Srpkinje i strankinje, da. Znači, kosmopolite. I kojih je bilo više, koje su bolje žene, Srpkinje ili strankinje? Pa iskreno da budem, Srpkinje su najbolje majke. A kažite mi, sad ste u braku ili niste? Nisam u braku. Niste u braku, ali mladi ste, ima vremena, puni ste snage. Želim svo vreme i svo znanje da prenesem deci, da ih vas pitam i obrazujem. A kako vi stižete sve to, jako ko znam, vi ste, koliko sam čuo, pročitaš, vi ste dosta ozbiljan stručnjak lekar. A to podrazumeva stalno učenje, stalno napredovanje, stalno mora budete sa tim novim trendovima u vezi. Kako vi to, koliko vi spavate dnevno? 5-6 sati, najviše. 5-6, prilike tako. Svaka čast. A kažete mi, šta nije odgovaralo u tim vezama i brakovima da ste odlazili ili su one odlazile? Nažalost, ja sam morao da odem zbog posla, zbog službe, zbog državnih vojnih, medicinskih pitanja, zbog kongresa, zbog edukacije, zbog jezika. A moj prvi odlazak je bio odlazak od moje rodne kuće, Kosovo i Metohije, zbog nasilja terorista. Znači, nažalost, bezbednostno pitanje. A kada se otišli, niste mogli da održavate vezu na daljinu ili brak? Nažalost, daleko od srca, daleko od očiju, daleko od srca. Ako bi ja bio slobodan da zaključim, vi ste u stvari pretpostavili vaš posao i karijeru vašoj porodici. Možda to zvuči malo ružno, ali to je tako izgleda. Nažalost, osjećam krivicu zbog toga. Dobro. I odgovornost prema mojoj deci, ona to razumeju, ovi koji su odrasli, ali ovi koji su mlađi ne razumeju. Ba i oni će jednog dana razumeti isto to. Tako ide s tom decom. Obično, kad su mala, oni imaju potpuno neke svoje poglede na život, na brak, na oca, na majku i tako da. I obično su na mala deca na strani majki i tako. To je prirodno. To je tako. Mislim, svaka vama čast. Mislim, šta kažem, mi navijamo za vas. Ja navijam za Srbiju. I to je nesporno. Više dece bude u Srbiji. I to je nesporno. Imamo belu kugu, a nažalost nismo dovoljno radili na prevenciji i na edukaciji da jednostavno putem zdravstvenog prosvećivanja da mladi ranije stupaju u brak, odnosno da se deca ranije rađaju. A ne da se čeka 41, 45 van telesno oplodnje. To je jedna vrlo teška i kompleksna tema koju ćemo, nadam se, jednog dana obraditi onako ozbiljno i temeljno. E, a sad nam je vreme da pogledamo jedan prilog koji se zove Nestao kada sam se porodila. Videli smo ovaj prilog, ovakve stvari se dešavaju, ali koliko ja znam, dešavaju se u oba smera. Malo ćemo kasnije pričati o tome, nego gospodine Đurđeviću, ja sam shvatio da ste imali ozbiljan problem i znam da ste imali problem sa Albancima, ali vi na kraju živite sa Albankom. Ili... Jeste. Ja imam sina sa Albankom koja je zbog svoje porodice morala da promeni ime i prezime, živi na tajnoj adresi, imam sa njom sina, žive u Švedskoj, u Štokholmu. To je sudbina, mi se volimo, normalno. Bez obzira što je ona Albanka, mislim, njeni preci su bili Srbi, ali ova geopolitička situacija trenutno, daj Bože da će se promeniti, međutim, to je normalno, moja porodica... Tako da, ja sam pravoslavac, Srbin. Pa dobro. Sve je jasno. Svaka vama čast. Vi ste stvarno čovjek koji zaslužuje apsolutno divljenje, bar moje. Sve ste to sklopili da bude kako treba. Borite se, svaka vam čast. Doktore, ja sam vas htjela da pitam, evo, pogledali smo prilog, zašto je sve češće taj strah od odgovornosti? To je psihološko i psihijatrijsko pitanje.
strah je jedna prateća... Evo, vidjeli smo prilog. Da, prateća stvar. Ostavio je kao samohrana majka, kasnije bila. Strah je zavisi od ekonomskog statusa, od budućnosti, od perspektive, od osobe, samih osobina. Recimo, kad bi strah, sad uzeli primjer, seks i strah, najčešći problem muškaraca je strah od neuspeha. I zato 50% muškaraca ima problem u seksualnim odnosima. Znači, strah je za sve. Imate različite ljude, ljude koji su odgovorni i lako ulaze u koštac sa borbom. Svaki odnos, svaki posao je jedna izvesna borba. Ono što jeste problem, problem povlačenja u samoću, što se danas upravo dešava pred našim očima. Deca su spremna da ceo dan provedu gledajući te programe, igrice, i da, jer imaju strah od kontakta. Sad nema kontakta, nema seksualnih kontakta, ima bele kuge, biće sve više to, jer i seksualni odnos je jedna vrsta rata, borbe, gde rade svi hormoni, čak i adrenalin, koji je hormon borbe naše, koji nas užava krvne sudove, znači strah koji može da uništi muškarca, pa i ženu, na neki način od borbe. I onda im je lakše da masturbiraju uz porno filmove. Tako da je to postalo kao jedno patološko stanje, promenila se potpuno slika o tim odnosima međuljudskim danas, to vidim po pacijentima. Nekad je strah se ispoljavao kod muškaraca tako što su imali tu, ja gledam sve kroz seks i se bavim time, imali prebrzu ejakulaciju. A to je zbog toga što su imali erotsku, stravičnu želju prema živom biću. Sad oni imaju problem sa ejakulacijom, imaju tardu, tako se to zove. Ne mogu da dožive ejakulaciju sa ženom bez masturbacije, su navikli. To je stvar navike. Ako se mi naviknemo na loše ponašanje, što ide i to traje dugo, dugo je potrebno da se leči. Ja nekom kažem, ako imate problem 10 godina, pa nemojte da očekujete izlečenje preko noći. Je to tako u celom svetu? U celom svetu je tako. To znači, ja mislim da ceo svet je zatrovan time. Za vaš seksologe će biti... Nije odavno Evropa, da. Za vaš seksologe narednih 1000 godina, 100 godina, 200 godina posla koliko hoćeš. Pa biće posla mnogo, ja imam... Preopterećen sam s time, pogotovo sad kad sam počeo da se bavim i ženskim problemima seksualnim, pošto se to niko ne bavi u Srbiji, jer žene su zapostavljene u Srbiji dosta, a one su vrlo seksualno ugrožene. Oko 70% žena je bez završnice seksualnog odnosa sa muškarcem. Ali ne priznaje to. Pa baš zbog nesloboda nekih. A žena je moćnija 10 puta od muškarca seksualno, ali ne sme to da pokaže. Opet taj strah neki. Jer će muškarac pobeći. Gospodine Jokanović, ja sam vas htela da pitam, vi ste otac dva sina, razvedeni ste i po prvoj odluci te decu je pripala vama, je li tako? Da, da. A onda kasnije je preinačena ta odluka i deca su pripala majci. Da. Šta se tu desilo? Pa ovako, ja mogu da kažem samo ovde sam, inače da sa vama podelim jedan problem koji inače moja porodica trpi zadnjih i deca naravno zadnjih 3 godine. Najveći problem u našem celom ovom slučaju bio je centar za socijalni rad iz Kuršumlje. Dolazim, tako da je taj centar iz Kuršumlje, tim konkretno, ne mogu da kažem ceo centar, ali na svojim mišljenjima koji su davali u celom tom postupku. Mi smo 2021. godine, bivša supruga i ja, prekinuli zajednički život, gde je ona podnela tužbu za razvod braka i starateljstvo nad našom maloletnom decom. Tada su deca bila uzrasti 3 i 6 godina. Sve se to radilo, da kažem, po nekom hitnom postupku zbog uzrasta dece, gde centar izlazi odmah u nekih par dana. Decu naravno zatiče na adresi gde živim ja i gde smo živeli od kada smo se supruga i ja uzeli i deca rodila. Da li su tada mišljenje da deca žive u porodici i okruženju koje im je odgovara, prija, da su socijalizovana, da kuća je adekvatna i funkcionalna za život i za odgoj dece. Vaša žena je tad radila ili nije radila? Da, da, radila je. Na njem... Po razgovoru sa njom i po njihovom izveštaju koji su dali sudu, tamo su naveli da i ona ima podršku svojih roditelja, ali da nemaju stalni nadzor nad decom, što ne daje sigurnost i bezbednost deci da odrastaju u takvoj sredini. Tu daju mišljenje da je najbolje da deca ostanu da žive gde jesu kod mene i gde su inače od svog rođenja. Međutim,
ona povlači tu tužbu tada i nakon nekih desetak dana podnosi novu, gde se sve nešto posle malo razvlači, to da kažem, i centar se ne drži više tog mišljenja koje su dali, a što se tiče bezbednosti, znate sami kakve maloletne dece, evo imamo i neke primere skorašnje koje su se dešavale, kad dete od 2-3 godine nema nadzor, šta može da se desi, nažalost. Međutim, ništa činjenično se nije promenilo u celom slučaju, sem da je bivša supruga već u nekoj emotivnoj vezi stupila sa rođenim bratom od jedne od radnice koja je u našem timu, koja vodi slučaj taj u centru. I nikako ne daju konkretno mišljenje gde deca da žive, već samo daju model viđanja dece sa majkom, sve do prvog presuđivanja. Tu su menjali jer deca su inače preživela neke neprijatne situacije sa porodicom moje bivše supruge i sa njom i onda odbijaju da odlaze kod njih. Međutim, centar pokušava na neki način... Je li žena, vaša bivša žena, da li je posećivala decu kad su bili kod vas ili u centru? Pa mogu da vam kažem da smo u početku, ja sam bio inicijator toga da ih spajam, da deca provode vreme sa majkom, ali centar je jednostavno davao neki pogrešan smer u svemu tome, navodeći da nije dobro da budemo ona i ja zajedno blizu dece i da ona čeka na odluku na kojoj će sigurno je pripasti deca na starateljstvo ili da čeka neko rešenje da dobija. Prvo rešenje, kažem, bilo je model viđanja taj na nekih 2 dana. Tako da ona skoro 3 meseca nije dolazila da viđa decu, sem... Da li je zvala da čuje možda? Da, sad sam teo da kažem, sem razgovora mobilnim telefonom. Šta se dešava? Deca odbijaju da odlaze kada je ona dobila rešenje, već su se oni i odaljili, da kažem, na neki način. Centar za socijalni rad nam daje rešenje neko da ja dovedem decu u centru i kada se zaokupira njihova pažnja, crtanjem, bojanjem ili tako nešto, ja izađem, a bivša supruga dođe da ih preuzme. Međutim, deca osjećaju bojaznost, možete da shvatite i sami, odbijaju da pođu sa njom, gde im oni kažu, ja sam inače vozač kamiona bio u tom periodu i sada sam, da sam ja otišao na putu i da sam ih tu ostavio. Oni traže da pozovu baku i deku, oni su im rekli da su oni otišli u selo i da nikog nema kući, da moraju da pođu sa majkom. Međutim, to deca kontra daje efekat na njih. Kad dolaze kući, vide mene, kući vide babo i dedu posle nekih par sati i počinje da sam ih ja slagao, da sam bukvalno, kad smo već pričali o bajkama, znaju i oni te bajke kao Ivicu i Maricu da smo igrali, da sam ih ja odveo i ostavio. Međutim, već sledeće preuzimanje opet nije proteklo u nekom redu, tako da tada centar daje, poziva nas u stvari na konferenciju neku gde je učestvovao sudija u tom postupku i iz MUP-a sad da kažem neki načelnik o porodicama ili tako nešto, gde mi navode da ja decu dovodim u određenom danu i koliko sati u kancelariji, recimo broj 2, decu jednostavno uguram u tu kancelariju ako plaču ili šta god da se dešava, ostavim ih i odlazim. Ja naravno sarađivao sam u celom postupku sa njima, to sam i uradio, međutim, deca plaču, ne žele da pođu i ispred centra kada su ih izveli, oni su bili u obavezi ti radnici da provedu određeno vreme sa majkom i sa decom radi davanja ocene kako je sve to proticalo viđanje. Kada ih izvode ispred centra, starije dete nije želelo da pođe, gde ga radnica koja je inače voditelj tog tima i psiholog u tom centru, hvata za ruku i uvlači u njihov službeni auto i odvoze kod majke. Deca sad imaju 9 i 6 godina, tako? Da. Ono što meni nije jasno, deca kad ste se vi razveli su bila, koliko imale su? 3 i 6 godina. 3 i 6 godina. U tom periodu deca su obično više vezana za majku nego za oca. Šta se to desilo na relaciji majka-deca da se oni plaše svoje rođene majke i da ne žele da budu s njom? Pa iskreno da vam kažem, to bi već bila neka druga tema u kojoj bi pričali, ali
već sam napomenuo, doživjeli su neke neprijatnosti sa majkom, da ne kažem, imala je metodu u nekom vaspitanju da decu kažnjava ukoliko nešto ne rade, da je vaspitanje mera neke kazne, što ja sam možda bio protiv toga i kontra sam radio. Možda sam i ja krivac u svemu tome, ali stvarno nisam sklon tom nekom kažnjavanju i vršenju nekog nasilja na decu. Pa su... Samo moment, hoće kažete da je vaša bliža žena bila nasilna prema sopstvenoj deci i vašoj deci? Pa kažem, ako uzmemo u obzir da je sada svako kažnjavanje neko i oduzimanje nečega navodi se nasiljem, mogu jednostavno tako da kažem, ali... Jel to ne može da bude neka manipulacija od strane dece? Oni su izabrali da budu s vama koji ste mnogo tolerantni, ne kažnjavate ih, a majka ih eto nekad i kazni zbog... Eto, nekog razloga, nije važno kog. Iskreno vam kažem, starije dete tada imalo 6 godina kada smo se mi razveli. On je taj, da kažem, ceo period života proveo sa mnom i sa mojim roditeljima. Vrlo retko je odlazio kod bake i deke sa majčine strane. Jednostavno, moja majka im je bila zamena za sve. Gospodine Dašiću, dok su trajale reklame, vi ste nam ispričali kako održavate brak. Kako ste sačuvali brak? I kako nije došlo do tih nekih velikih svađa? Pa da, ona je apsolutno razumevanja. Ja sam rekao, mislim, ona je znala kad se udala... Mislim, stalo na putu. Ona je znala za koga se udaje. Jednostavno je morala da prihvati tu celu priču. Moj život je bio prepun. Ja sam cijelo život u televiziji radio. Svirao sam, putao sam, pisao sam razne stvari. Mislim, neke i pesme, ne znam, izbirke. Koliko ste vi bili kući? Vrlo malo. Mislim, vrlo malo, jednostavno kad se pogleda, isto sam spavao kao i doktor, jedno 4-5 sati dnevno. Da li je to recept da muškarac bude malo kuće ili brak opstao kao vas, gospodine Daša? Ima i toga. Sada se malo našalimo. Ali definitivno, ako postoji jedno razumevanje, jedna podrška jednostavno. Ja očekujem od svoje žene apsolutno non-stop, svih ove 40 godina, podršku. Ne da me vuče za noge dole, da me obore, da te pogore jednostavno. A to traži neke svoje žrtve jednostavno. E sad, postoji problem kod žena u pitanju. Sad sam joj rekao, ti imaš svoje vreme koje pokušaju da maksimalno korisno iskoristiš jednostavno. Imaš svoje drugarice, prijateljice i zaista negde neke, ja nisam tu, neki kafić, jednostavno, popijte pićenice malo, porazgovarajte. U krajnom slučaju, viđao sam mnogo puta kad sam bio i na zapadu gore. U jednom Parizu, potpuno normalna pojava se da žena sama sjedne recimo u kafić, otvori nove, čita i pije kaficu. Mislim, ne trebaju niko. E sad, to bi se možda gledalo juk od nas. Zašto? Pa to je normalna priča. Ne treba gušiti jedno drugo. To je osnovno pravilo. Znači, da bi nešto funkcionisalo, ne smiješ da gušiš ni ono tebe, ni ti nju. A postoje, to je ništa jasnije od toga. Tako da, praktično... A sad, za te neke stvari, ispadna sam previše sada ja ono zastareo u neku kamenu dobu, kad sam preko iz ono da oci su ljubili ruke i te stvari. Tako je to bilo nekad. To stoji, ali nekad nismo li terali svoje roditelje u starački dom i izbacivali iz kuće. To nije bilo, to je bilo nezamislivo jednostavno. Či postoje jedno elementarno poštovanje svega toga, koje se gubi u današnje vreme. Moram da vas prekinem, vreme nam je za još jedan prilog. Pogledat ćemo prilog, onda ćemo nastaviti. Ja bih rado ovu temu s vama nastavio da razrađujem, ako mi Milena bude dala priliku. Slobodno, Đorđe. Dobar dan i ko nam se sada javlja? Dobar dan. Ja sam Tanja iz Kraljeva. Tanja, da li imate neko pitanje za naše današnje goste? Da, imam pitanje za vašeg gosta. Nisam učula ime iz Kuršumlije, što traži starateljstvo nad decom, ne znam u čemu je problem. Gospodin Jokanović. Jokanović. E, da. Gospodine, samo sam htjela da vas pitam, jer vi volite vašu decu? Da, naravno. Volite vašu decu. A zašto ova atmosfera između vas i vaše supruge u takvom stanju gde deca imaju nasilje? Mislim da vaša žena neki tip nasilja kažnjavanjem stvara nad decom. U stvari već je to nasilje koje vi oboje radite, a u ovom slučaju koliko sam ja vas razumela, a htjela bi da mi objasnite, da vi u većem delu to radite zato što ne omogućavate deci da imaju lep odnos sa majkom, bez obzira na njihovo tako maloj deci da li je usađeno ili već ne znam kako to da rastumačim, da se tako ponašaju sa majkom ili o čemu je vama problem centra za socijalni rad kad vi sami ne želite da pomognete svoje deci.
Zar vi i vaši roditelji možete da zamenite majku deci? Jer znate koje traume ostavljate deci? Jedno pitanje, samo sad se uopštili jedno pitanje, ali ja koliko sam razumjela, gospodin Jokanović je otvoren za saradnju. Da. Jednostavno, samo deca su vezana za njega. Da, da. Jedno pitanje, Sanja, samo. Izgleda me Sanja... A Sanja je postavila pitanje... Sanja, nisam čula vas. Šta ste rekli? Konkretno pitanje vaše, jedno, dva, tri, da li da gospodin Jokanović ispriča dužu priču ili i da odgovori samo na jedno pitanje, ono koje vas najviše interesuje? Zašto vrši nasilje nad decom sa takvim odnosom sa majkom i da li može majka i on i njihov, on i njegovi roditelji da zamene majku? Pa ne znam sad kako bih dao taj odgovor, da li možemo mi da zamenimo majku. Nadam se da majku niko inače ne može da zameni, čak ni otac, čak šta više ni moju majku ne može niko da zameni. Ja sam to izjašnjenje dao i radnicima Centra za socijalni rad, da ja nisam tu da njima... Gospodin Jokanović, ali ona je htjela da izađe iz tog braka, je li tako bilo? Pa u suštini... Jednostavno, bilo je dosta nekih neslaganja i tako da mogu da kažem i ona i ja. Više nismo mogli. Jeste vi želi da sačuvate brak više ili gospođa? Da, ja sam bio više da sačuvam. Ajde da postavimo onda precizno. Drugim rečima, vas je vaša bivša žena ostavila. Ako ste vi želi da sačuvate brak? Pa da kažem, došlo je, kažem, opet do nekih nesuglasica gde je ona otišla kod svojih i više nismo napravili tu temu da se mi pomirimo. Međutim, ja sam bio čak što više i do donošenja presude da sačuvamo brak. Ono, malo pre smo rekli, nema ljubavi, nema tih emocija, ali inače zbog problema koja nastaju u ovom roditeljstvu nad decom, koja su se inače očekivala. Mi smo znali i ona i ja da su deca vezana za mene i za kuću gde su rođena, a inače, znamo da ceo taj zakon i centar i sve te ustanove teže ka tome da deca budu sa majkom. Konkretno kažem da ceo taj tim u Kuršumliji koji je radio išao je na tome. Oni su dali jedno mišljenje bez ikakvog uticaja da deca ostanu tu gde jesu, ali su kasnije, kažem, i promenili ga. Navodno, baš iz tih razloga, navodeći da ja instruišem i ja maltretiram decu time što ona ne odlaze kod majke. Ja sam, znači, konkretno na svakom njihovom pozivu odgovorio, odveo decu, izveo decu, spremio. Sad, iskreno vam kažem, ako deca plaču, ja nisam taj koji može da ih ugura negde. Ali nisam čak ni branio da ih oni preuzmu na taj način. Kako god, znači, deca su preuzimana i plakanjem i vriskom i svime. Ne znam kako ja maltretiram decu. Čak što više, kažem... Niste bili otvoreni za saradnju. Da, ja deci majku ne mogu da zamenim, ali tu sam da odigram ulogu oca i da decu podržim u svemu. Starije dete je tek nakon našeg prestanka te bračne zajednice pošlo u prvi razred. Najbolji je đak u generaciji do dan danas. Još uvek nije imao zaključenu četvorku. Pohvaljanje na svakom nastavničkom veću i za obrazovanje i za vaspitanje. Svaka čast. Znači... Ova gledateljka vas je optužila za nekako nasilje. Ja nisam uspela shvatim. Pa nisam ni ja, tačno. Malo mi čudan ovaj opšte nastup ove naše gledateljke. Malo kao da je tendenciozan bio protiv vas. Pa očekujem dosta tih takvih komentara. Ne znam koji je razlog. Ja tek što sam počeo ovdje vama da iznosim problem, ova gledateljka je došla do nekog zaključka. Ja sam shvatio da vi ne zlostavljate svoju decu baš naprotiv. Vi ste manje strogi nego vaša bivša gospođa. Ne, ja kažem, još uvek nisam imao neku vaspitnu meru prema deci da je to ukazivala na neku meru kažnjavanja. Što su, kažem, ti radnici centra meni savjetovali da deca, ukoliko kad ih ja spremim i izvedem, ne pođu sa majkom, da im zaključam vrata, da ne mogu da se vrate u kuću. Čekajte, ne mogu da verujem da su vam to savjetovali radnici Centra za socijalni rad. Pa iskreno da vam kažem, mnogi ljudi ne veruju, ali do toga je došlo. Kažem da su dete uvlačili na silu u auto da ga odvedu. Tu smo malo prestali. Dalje, još uvek oni su tražili takve neke načine
predavanja dece. Ja ne razumem, ne znam Milena da li razume, ali imali smo skoro situaciju sa Anom Mihaljicom gde postoji snimak da službenica Centra za socijalni rad vuče dete na silu da odvoji od majke i tako da. Meni je to prosto neverovatno. Da li tako svi centri za socijalni rad ne mogu da, ne mogu iskreno da vam kažem. Da neko vama kaže, zaključajte vrata, da deca ne mogu da se vrate u stan. Da, da, to... Ne mogu ga verujem. Gospodine Jokanoviću, i kasnije je odluka preinačena da deca pripadnu majci. Da, da. I šta se onda desilo? Pa, tom odlukom apelacionog suda da deca pripadnu majci, donešena je oktobra meseca sa 2023. godine, a tužba mi je uručena, ovaj odluka suda mi je uručena 7. novembra. Taj neki period, sad tačan dan ne mogu da vam kažem, imali smo razgovor u Centru za socijalni rad, gde mi ta ista radnica koja me i ovo savjetovala i primenjivala te neke načine sa decom njihove, rekla da ću ja sada kada mi stigne presuda morati lično da uvučem decu tim rečima, da ih ja uvučem u auto i odnesem kod majke. Ja sam rekao, ja to da uradim neću, jer ja stvarno nisam nikakav nasilnik i ne primenjujem te metode. Gde mi ponavlja, još jednom, samo bih napomenuo da postoje snimci iz Centra za socijalni rad, audio, ne video, gde se čuje da ona to kaže. Na sledećem nekom sastanku se čuje da ona negoduje to i njena kolegnica da uopšte nisu to nikada pomenule. Kako majka ima odnos sa decom? Kako nisam vas čuo? Kako majka ima odnos sa decom? Pa iskreno da vam kažem, oni su bukvalno starije dete, zadnjih 2,5 godine samo telefonski se čuju, on negoduje da odlazi kod nje, da ima kontakte, čak i šta više ti telefonski razgovori ne traju nešto predugo, ne želi nešto da se iskazuje, da priča, a mlađe dete je u nekom periodu prihvatilo da odlazi. Kažem, eto, ja nikada nisam branio, samo nisam mogao na silu da ih odguram od sebe. Jednostavno, odlazilo je na neka viđanja od po par sati, 4-5 sati imala. Tako je centar donio taj model viđanja. Sada, trenutno, od 25. marta je kod nje mlađe dete. Tražili su od mene da ga odvedem u vrtiću, pošto sad pohađa predškolsku grupicu. Dete sam ostavio, plakalo je, nije želelo da ostane. Međutim, majka dolazi da ga preuzme u ne znam tačno koje vreme, ali u istog dana. Traži od vaspitačice da ne krene, da se čeka, da dođe otac. Međutim, vaspitačica mi je jednostavno rekla da je ga ona bukvalno izgurala iz grupice da ode sa majkom. I sada trenutno deca su razdvojena. Starije dete kod mene, mlađe je kod majke. Reste mi, molim vas, sve je vrlo čudno. Da li ste vi nešto o vašoj deci pričali protiv majke? Da li ste majku optuživali za to što je ona napustila njih i vas? Da li ste pravili tako neku ružnu sliku o majci? Ne, ne. Ja sam iskreno vam kažem to izbjegavao. Čak šta više, mi kad smo se razišli, ja sam vam rekao to da je ona otišla kod njenih. Uzela je samo tada mlađe dete iz vrtića, starije je ostalo kući, niti mu je rečeno šta je, do čega je došlo, niti objašnjeno. Ja sam bio taj ko je morao da objasni deci situaciju, da mi više ne živimo zajedno, ali jednostavno kada smo trebali da ih spojimo, ja sam starije dete odveo kod nje, da deca budu zajedno, jer stvarno mogu da vam kažem da mi je interes da deca žive zajedno. To je velika tuga i bol gledati kako su razdvojeni. Barem ovo što gledam kod sebe, tada deca polaze nazad sa mnom, nisu želeli da ostanu, tu smo zajedno im objasnili, međutim nisu deca htjela da ostanu sa majkom. Kažem, jednostavno starije dete vrlo, vrlo slabo odlazilo. Jel vi razgovarate sa vašom bivšom ženom? Pa iskreno da vam kažem, izbjegavate. Sada trenutno od pre nekih 3 meseca izbjegavam, jer jednom se desilo da je nešto, mlađe dete se žalilo na neku povredu, ja tada je bio kod nje, ja sam rekao hajde da ga odvedemo kod lekara, preko telefona smo pričali, onda mi je ona rekla da je ona staratelj, jer je već dobila, ona je dobila, mislim, presudu da je roditeljstvo, ne starateljstvo, i da ja nemam pravo da prisustvujem pregledu deteta i da je više ne zovem, da će mi prijaviti za uznemiravanje.
Od tada ja komuniciram sa njom isključivo porukama da, eto, recimo, može nekad, ako me za nešto optuže, da imam jednostavno razgovore naše, šta sam ja rekao, šta on. Mi imamo još jednog gledalca na vezi. Dobar dan. Da li se dobro čujemo? Čujemo se. Gledam pomno vašu emisiju, sviđaju mi se gosti, ali bi da postavim pitanje ocu. Mislim da će dva odrasla čoveka naštetiti svojoj deci, pokazivajući ko je više brižan roditelj i nema to ko može da zameni majku. Ako je bio loš brak, možda ste vi bili loš suprug, možda je ona bila loša supruga, to nema veze sa decom. Vi se trudite da budete dobar otac i ona dobra majka. Ja sam žena koja je odhranila dete, koja u 7. godini sam se rastala prvi put, udala se, dobila sina drugi put, u 16. godini kad je sin imao 16 godina, razlika između 10 i 10 godina. Rastala sam se i drugi put, dete sad živi sa mnom, to nije dete, to je već čovjek 26 godina. Ja sam već i baka. Nikad svoju decu nisam učila da loše pričaju o ocu. Niti sam dozvoljavala da neko loše njima priča o ocu. Rekla sam moje ćerki, pošto je bila mala, neko ti opsuje oca, ti njemu i oca i majku. Kad god je tražila da ode kod oca, bilo je dozvoljeno. Nema centar za socijalni rad da se petlja kad će ono da ide, kad neće. Dete, da li imate pitanja za gospodina Jokanovića? Imam jedno pitanje. Izvolite. Da li mislite da ćete tim načinom uspeti da pridobijete decu? Vi štetite deci i jedan i drugi. Pričajte lepo o majci. Hvala vam na uključenju, gospodine Jokanoviću. Vi nama pričate jedno, a nama se gledate uključuju. Kako se koja žena javi sve to protiv vas? Vi nama pričate da se trudite za saradnju. Iskreno da kažem, u celom ovom slučaju uključene su, da kažem, žene, stručnjaci. U centru su sve žene, sudije su sve bile žene. Čak šta više rađeno i veštačenje u kliničkom centru u Nišu, centar za mentalno zdravlje, isto je bila, da kažem, psihijatar i veštak žena. Gospodine Jokanović, još jednom da... Osjeća na sve strane. Veštačenje vaše mentalne sposobnosti i vaše supruge i porodice. To bih naravno napomenuo kako je odvijeno i šta je dato u mišljenjima, ali pa neka procena... Ajde samo još jednom da ponovimo da ne dođe do nedoumica. Vi se trudite da dođe do saradnje, da deca žive sa majkom, ali ona jednostavno sada ne. Ja vam kažem, ja u kompletu sarađujem sa njima. Oni sada... centar i sudija, pošto je pokrenut postupak prinudnog izvršenja te presude apelacionog suda, tačnije prinudnog preuzimanja maloletne dece, ja sam za svaku saradnju bio i svuda sam se odazvao i otišao. Nijednom nisam... Kako izgleda to prinudno? Dođu, njih četvorica velikih, jakih, uzmu dete i odnesu kod majke? Ne, nije bilo tih načina, ali bilo je strašno traumatično za tu decu. Preuzimanje se odvija isto u prostorima Centra za socijalni rad. Tamo na prvom zakazanom tom preuzimanju bilo je 29. novembra 2023. godine. Odveo sam decu i pošao je moj punomoćnik Ivan Maksimović iz Kuršumlje, moj advokat, da prisustvuje tom ročištu i predavanju dece, na što su se radnici i sudija pobunili da on nema potrebe i da će mu pisati sudija kaznu za ometanje predaje dece. On je bio, naravno, tu u tog ročišta, jer nije imalo zakonskih nekih mera da ga isključe. Prinudno znači je to ako vi uzmete decu, ako deca neće, vi jače stegnete, stavite auto, odvezete u taj centar, iznesete ih iz kola, pošto oni neće da odu u centar i neće kod majke, to... ili se pojavi još neko jak da pomogne, da digne decu od nes. Mene interesuje kako to prinudno izvršenje izgleda kad su deca u pitanju. Od mene se traži da decu dovedem tog i tog dana u toliko i toliko... A ako deca neće, šta onda? Pa morao sam da ih odvedem. Kako mora? Kako se mora? Pa morao sam jednostavno. Znači, morao sam decu da ubeđujem da krenu, da idu, spakujem im stvari. Stari je dete ranac svoj koji nosi u školi, uhvatim za ruke. Grubom silom. Pa nisam primjenjivo silu, dobro, mislim, to tako izgleda. Jednostavno protiv njihove volje. Protiv njihove, pa ne, je činjenje protiv volje, onda je neka sila u pitanju. Da li vi sad plaćate alimentaciju? Osuđen sam alimentacijom, ali deca su bila do 25. marta, sad kod mene oba. Od 25. marta je to jedno dete. Ja inače imam uloženu
reviziju na Vrhovnom sudu na presudu apelacijenog suda. Naravno i dalje se borim za pravo na roditeljstvo, iskreno, ali ne osporavam presudu apelacijenog suda kao što ste meni navodi. Opisao bih te predaje što ste vi pitali. Vi se borite za pravo na starateljstvo, ne za roditeljstvo. Roditeljstvo, vi ste roditelj. Nad roditeljstvom, izvinjavam. Opisao bih tu predaju tamo. Deca su bila tu kada su ih pitali da li žele nego jel su spremni da idu da žive kod majke, da li ih je otac upoznao sa presudom, i oni i ja smo potvrdili da jesmo. Sudija im kaže, dobro, polazite sad sa majkom, deca počinju da plaču, neće da krenu. Gde im radnica postavlja pitanje deci šta je se nešto dešavalo, dete je inače navelo taj neki događaj kad su ga vukli u auto i da nje ih jednostavno više strao tih prostorija. Ja decu unosim u naruču i držim za ruku, ne idu svojom voljom u tom centru. Tu navodi ta radnica, psiholog centra, da pred decom, pred advokatom, pred sudijom, da sam ja lažov, da sam podgovorio decu da lažu, da sam manipulator i da instruišem decu da ne idu kod majke, gde deci počinju da prete da ako ne odu oni kod majke, otac će biti kažnjen prvo novčanom kaznom, pa ako ne odu, onda će da ode otac u zatvor, oni ostaju sa dedom, pa onda ide deda u zatvor, pa baba, strici. Vi šalite? Ne. Da li vi slušate što gospodin priča, prosto neverovatno? Ja iskreno da vam kažem, znači ja sam obavestio kompletan neki, da kažem, nadzorne organe za tu instituciju i njima su upućeni audio snimci svih dešavanja iz tog centra. Znači svaka reč progovorena od strane sudi, od strane psihologa, od strane tih dešavanja, kako deca plaču, vrište, sve događe, sve kod nadzornih nekih organa za te institucije. Ja dobro shvatio, radnici Centra za socijalni rad se direktno mešaju u vaš život, u vaš odnos sa decom i sa bivšom ženom, tako što prete deci da će uhapsiti vas ako deca ne odu sa majkom. Ja ne mogu, verujem. Gospodine Jukanoviću, nastavit ćemo razgovor, sad ćemo pogledati prilog Brak je zadatak. Gospodine Dašiću, pogledali smo izjavu Ivana Bosičića, da li se slažete sa vam? Apsolutno, pa to se svodi na onu priču koju sam ja napravo pominjao, lojalnost. Znači, jednostavno, ako si spreman da žrtvuješ sebe kompletno za nešto, da se daš ceo, bez rezerve, to je to. A opet s druge strane, očekuješ da ti neko to uzvrati. A mene ne iznenađuje ove priče napravo koje sam čuo, pošto neke stvari treba neko da mi objasni, mislim, ovo mi je to nejasno. Na primjer, vidio sam se dešava u posljednje vrijeme da se deca oduzimaju nekim porodicama zbog nekih loših materijalnih uslova i daju se u hraniteljske porodice. Pa zar nije logičnije, jer sam na te hraniteljske porodice dobio velike pare, čujem nekako. Zar nije logičnije da se pomogne ta porodica? Jer sigurno barem 80% problema u porodicama nastaje zbog materijalne te neke nesigurnosti, zbog neke oskudice, zbog toga, pa tu počinje čarkanje malo. Doktore, su financije baš glavni problem da nastane taj rast? Bitno su financije sigurno, ali pogotovo kod razvoda. Tu je, jer čovjek koji ima financije adekvatne, on lakše na neki način obezbedi svoju porodicu. I pored razvoda. Nije samo, znači, mislim ako je razvod dobar, onda trebaju oboje da shvate da se oni razvode, a deca ostaju njihova. Sigurno. Da deca imaju najviše prava da dobiju i da treba da budu pažena i voljena od oba roditelja. I to je nešto normalno. A dvoje ljudi mogu, ljudi se razlikuju, mogu da jednostavno ne mogu da prevaziđu razlike. Lepo je rekao, ne znam ko je rekao, ni dvojice, da tu postoje više stvari koje vezuju ljude. Ne mora da znači da ostane sve te stvari povezane. Može jedna da pukne. Može seksualna veza da pukne. Ali ostane još tri. Znači, prebaci se na to. Da li te tri mogu da drže brak? Ali ako ta ljubav ne postoji, onda osnova, duševna povezanost, mislim da tu onda ne može da opstane brak. Da li je brak zadatak i odgovornost? Vidjeli smo prilog. Brak treba da bude prvo zadovoljstvo. Iznad svega. Jedno ostvarenje nekih želja, lepih želja i tako dalje. A kad postane obaveza, to već nije u redu. To već nije to.
Druga stvar, ja bih svima rekao da debelo razmisle mladim parovima kad ulaze u brak i decu. Da jednostavno, kad dođu ta deca, ona su centar sveta. Oni, njihove lične stvari padaju u drugi plan. Zato sam malo prijekao na početku da sam rekao da se onda maksimalno, koliko god može tolerancija napravi, ima nesuglica sigurno. U braku su stao neke nesuglasice i stao neke, mi postoje neko nadmudrivanje svega toga. Ali mora da budu obe strane svesne da su oni u drugom planu, to dete koje su napravili, koje imaju i decu svejedno, su one glavne. Da moraju da se prilagođavaju i da mnoge stvari progutaju jednostavno. U razvodu, koja je najvećem gubitku? Da su deca? Deca, apsolutno deca. Da tako kažem, ja sam protivnik razvoda uvijek bio. Jednostavno i tako sam da iz vas pitan šta li. Ja znam da su ta deca koja su nedužna, oni najviše trpe. Kogod oni možda je pokazivali da je to kao sve jedno, ali ono, to ostaje, tragovi ostaju u budućnosti, u njihovom razvoju i tako u životu. Treba poštovati i ne opet biologiju, vraćam se na ono što je meni najbliže. Ako se, znači, deca su centar svega toga i jedini savjet, pošto brakova sve više razvodi, mi ne možemo realno da ne vidimo. Zastrašujući procenat, kad sam čuo... A zašto je to tako, doktor? Razvozi se, možemo, to je druga tema. Samo sam teo da kažem, ako se savjet neki možda. Ako se već razvode, znači, treba deca da budu u prvom planu i najteži podnose deca po psiholozima razvod u vreme puberteta negdje. Znači, od... Najbolje se razvesti do treće godine života i posle puberteta, znači posle 18. E, kad bi to mogla se bira, ali, doktore, nažalost, tu deca definitivno u fazi puberteta doživljavaju traume razvoda. Doktore, a šta se sad očekuje od žene i muškaraca sad u modernom dobu? Koje su to obaveze i prava? Da li se to promenilo sad? U braku? Da. Pa ste lepo rekao, gospodin, da brak sem ljubavi koja počinje da vezuje, što je najbitnije, da ne bude iz nekih drugih razloga brak. Ima i takvi brakovi. Ima brako iz koristi, interes, tako dalje. Potpisani ugovor, ja znam više ljudi koji su potpisali ugovor predbračne. Čak jedan gospodin koji ima 80 godina je potpisao, davao stan, poznati gospodin, živi u Nemačkoj, on je potpisao sa jednom mlađom ženom ugovor da dobije da je ostavlja stan, da ona mora da ga, u Nemačkoj žive, pa su ugovor napravili, mora da ga pazi, a ostavlja je stan, ali nema nikakve seksualne obaveze prema njoj. Čovjek ima 80 godina. Znači, nema obaveze, znači to ne znači da nešto i ne radi. Nego, gospodine Miloševiću, čuli smo gospodina Bostičića koji je pričao nešto kakav bi trebalo da bude muškarac, da mora se žrtvuje za ženu, za druga, za ovo, za ono. A toga nema. Ja, koliko znam, žena u drugom smeru isto to može da uradi i rade, da se žrtvuje za decu, za porodicu, za muža. To je jedna ozbiljna priča, ali ovo što sam Bostičić ispričao, to je sa čisto muškog stanovišta, neću da ga kvalifikujem drugačije, pošto žene imaju ista prava kao muškarci ili bi bar morali da imaju i imaju i prava i obaveze kao muškarci. I on kad je rekao da zaštiti ženu od čega? Pa od čega? Pa nema više drumskih hajduka i tako dalje. Živimo u nekom civilizovanom društvu gde država nešto obezbeđuje. Jeste, sredina, okolina, sve to. Koje je možda mnogo gore nego u vreme hajduka danas. Da, ali ovo je jedna slika dominantnog muškarca koja odavno više nije preovlađujuća. Znači, traži jednu smernu ženu koja trpi. Tako je. To je sredina naša, realnost. I to ugrožava brak. Sada. Bili bi još nešto rekli na tu temu? Pa rekao bi, žene su stvarno vidljivo ili nevidljivo ugrožene. Sama činjenica da se to odražava u seksualnom životu, da 70% žena realno skrivaju da nisu zadovoljne u seksualnim odnosima u braku i u vezi bilo kakvoj, 70%, to nije mali broj. Znači, a nažalost, žene su skrivene i seksualno i bilo kako. One nemaju taj kvantitet kao muškara što ima seksualni. To je skriveno kod njih. Zadovoljstvo je skriveno i lako je doći, mislim, do njega. Ali imaju prava na zadovoljstvo kao što imaju prava i muškarci, naravno. Imaju prava, potpuno ista. A svega 10-15% se javlja seksolozima koji mogu da im pomognu. Mogu da im pomognu i psihološki, mogu i organski, mogu i hormonski, se zavisi šta je uzrok, znači, celog tog seksualnog nezadovoljstva. Tu ponekad je skoro i nemoguće ako partner nije sklon tome da promeni svoj stav prema ženi. Znači da nešto je vrlo bitno. I to jeste onda ugrožavajuće. Međutim, žene su sklone da i dalje trpe
da se pomire sa svojom aseksualnošću i da žive tako. I zato su se 10% žena, znači imaju druge faktore koji su im važnije, pošto nemaju toliko nagonskih hormona, nemaju testosterona mnogo i mnogo lakše podnose nezadovoljstvo seksualno u komunikaciji od muškarca. Muškarac je nagonsko biće mnogo više nego žena, zato i sa tim testosteronom, pogotovo zloupotreba testosterona, u mlađim godinama dovodi do agresivnosti, do seksualnog apetita većeg. Pa dobro, zato nas ima voliko na svetu, na planeti, što muškarci jure, žure, ovde, onde, trče jednu ženu, drugu ženu, treću ženu. Dodaju testosteron mlađi, oni obično nemaju spermatozoida. To je sad, ali promenit će se to. Jednostavno, ja mislim da to takva biologija. Na konto neke vezanosti i svega, te ljubavi, braka i svega toga, ne onaj pa pričica o suncokretima, ne znam da ste to videli. Recimo, za koji definitivno mislim tačno. Suncokreti se okreću ka suncu. To znamo svi jednostavno. Šta se dešava kad nema sunca, kad je totalno mrkli mrak, kad je kiša, oni se okreću jedan prema drugom i tako dele energiju jedan drugom. Oni se pomožu. Pa to je recept za ljude. Okrenimo se, zar nije to? Samo priroda nam daje rešenje koje mi jednostavno ne želimo da vidimo. Oni se razmenjuju između sebe energiju dok ne dođe situacija da se ponovo okrenu ka suncu. Ali socijalni uslovi sigurno utiče, ja sam se setio. U komunističko vreme smo i dan danas ljudi živeli socijalno u jednom malom stanu. Razvod bi je bio ugrožavajući za nekoga, je li tako? Ekonomija je danas slična, znači opet teško se ljudi snalaze kad dođe do razvoda i to ih primorava da ostanu u jednom stanu bez ljubavi, a deca osjećaju sve to. Dobro, samo kritikuju tu emancipaciju žena, da li je to možda dovelo do tih većih i više razvoda što je sad? Pa ne, slobode koje su ušle i pravo i zapošljavanje žena je menja odnos među ljudima. Žene postoje, zato su najzadovoljnije Šveđanke, Norvežanke, Austrijanke, žene zaposlene koje su samostalne, mogu da žive kako im je lepo. One neće da žive i one su zadovoljne svojim muškarcima. Jer su i muškarci došli do tog nivoa odnosa da je sloboda te žene njima ne predstavlja problem. Kad kažem sloboda, ne mislim na promiskuitetnu ženu, nego sloboda u ponašanju, u prikazivanju svoje seksualnosti, u odnosu ravnopravno. Ona ako je zaposlena, njena obaveza nije samo kuća. Sloboda u pravu da ima pravo da bude ličnost, da bude svoja, da odlučuje u svoje ime. Ja ne znam zašto to nema kod nas. Ja to ne primećujem da nema kod nas toliko... Pa nema, dosta nema. Kod nas je odnos... Ja gledam li ćemo logično program zapet kod sebe, ako mogu da povodim. Ja stvarno kao dugogodišnjeg čovjeka u braku, ja sam od uvek želio da moja žena se lepo dotira, da lepo izgleda. Da dovode svoje neke ostvarenja, neke svojih želja. Mislim, ne sputavanje ni u čemu jednostavno. Znači, jedno kroz svoju slobodu. Znači, niko ne gušiš jednostavno. To je ta priča kao i za Šveđan. Ne, ja ne govorim, sigurno ne govorim o svakom slučaju. Kako se preziva vaša žena? Dašić. Dašić. A deca? Dašić. Pa gde je tu sloboda? Vaše prezime i deca su morali da uzmano vaše prezime. Imam druga koji je uzao ženino prezime. To je apsolutna sloboda. Zašto ne je bila sloboda? Sad ćemo, nastavit ćemo priču. Jer je žele tako, da ono je tako žele, deca tako hodim, je logično. Dobro, nastavit ćemo priču. A što se John Smith predaje, svi John Smithovi u Englesku. Ali ćemo prvo pogledamo jedan prilog o gospođi Maji Kovačević, koja ima 11 dece i hendluje ih vrlo uspešno, pa ćemo posle nastaviti ovu priču. Maja Kovačević iz sela Vrdila kod Kraljeva se od 2018. godine, kada je preminuo njen suprug Radiša, sama brine o deci. Iako ima 11 dece, nije imala blizanačke trudnoće, a po prvi put je postala majka u 25. godini. Tada su dobili Milicu, posle koje su se rađali samo dečaci, a Maja je htela bar još jedno žensko dete. Ta želja joj se ostvarila tek sa 7. detetom, kada je rodila Ružicu. Sve može da se postigne kada se hoće, ali i kada se dan dobro organizuje. U našoj kući je ujutru baš gužva. Spremanje za školu, doručak, završavanje jutarnje higijene u kupatilu. Često nastane haos kada stariji shvate da im nema garderobe koju su uveče izvadili iz ormana i složili na stolicu, ali su im ovi mlađi to malo dirali i negde sklonili. Takođe, svi doručkuju kod kuće i to mora brzo da se spremi, da đaci i predškolci ne bi zakasnili.
Međutim, kako dan odmiče, tako je u kući sve mirnije. Svako zna svoje obaveze i zaduženja. Atmosfera je manje više slična kao u svakoj drugoj porodici u kojoj je manje članova nego kod nas. Mihajlo i Milan već su napustili porodično gnezdo, uče turističku školu i stanuju u Vrnjačkoj banji. Dolaze petkom i vraćaju se ponedeljkom. Sada svi idu u školu. Ujutru je i dalje teže dok svi odu, ali posle sam sama i prvi put nakon dugo vremena čujem tišinu. I mogu da vam kažem da nije svejedno. Čudno je. Svako ima neko svoje zaduženje. I zaista ujutru je onako naporno i haos, ali posle je sve kao i u manjim porodicama. Ističe ova hrabra mama. Gospodine Đurđević, videli smo ovaj prilog. Gospođa Maja je, kao što reče naša spikerka, vrlo hrabra, vrlo simpatična, vrlo šarmantna. Ona inače samohrana majka, što je jedna otežavajuća okolnost. Šta vi kažete na ovo? Vi imate toliko dece, ali sa 6 žena. Vi ste nekako podelili tu obavezu i tu težinu na 6 žena, a ona je sve na svoja pleća preuzela. Ja prvo mislim, predložio bih predsedniku Vučiću da dodeli jedan orden heroja, majici heroju. Sve se može kad se hoće, to je ogromna obaveza. Čovjek mora da ima kao ličnost znanje. A polazimo od definicije ličnosti, da je ličnost dinamička organizacija onih psihofizičkih sistema unutar individue koji određuju njen karakterističan način mišljenja i karakterističan način ponašanja. Znači, majka je heroj. Pravilnim rasporedom obaveza deci od malena, higijena, hrana, ishrana i sve se to može uspeti. Verujte mi, meni se čini da ne osjećam težinu. Koliko je važno tada uspostavljanje radnih navika kod deca? Pa to je broj jedan. Pravilne radne navike je jako važno. Samodisciplina, učiti dete od malena, to je broj jedan. Disciplina nekad podrazumeva i neku kaznu. To je neka kazna, je normalna u vaspitanju dece. Normalno. Neki su protiv fizičkih kazni, ja sam protiv. Nekad je malo poguzi, jer se lupi dete, jer to je jezik koji oni u tom uzrastu razumeju dobro. Metoda štapa i šargarepe je poznata. Pohvaliti dete rečima, sve se može. Ali treba nekada reći dosta, to ne može dalje. Nekad povisiti glas, povisiti ton, udariti ne. Ali malo možda za zuluf ovako, ja sam, na primjer, dobio kritiku u Švedskoj što se moje dete malo zakačio za kosu. I prijavili me policiji. I dođe policija i ja kažem, izvinite, ja sam Srbin, ja želim dete, želim mu najveće dobro, maksimalno dobro, ali šta je tu? Mislim, priznao sam grešku, izvinuo sam se, ja nisam udario, ja sam samo za zuluf ovako. Neke su bile neke kazne da ideš u ćošak, to je bilo i u školama, ja sam ne znam koliko puta bio u ćošku, proveo sam pola školovanja po ćoškovima. Sećam se, ja sam u osnovnoj školi dobio batine od učiteljice. I to su bile batine sa prutom ovako. To se sećam. Perionica u glavu. Međutim, ja sam zahvalan toj učiteljici matematike. Naprimer, ja lično jako volim matematiku kao kraljicu nauke i sva moja deca vole matematiku i odlični su matematičari. I šta ste na kraju postali doktor? Da. I šta je bilo loše u svemu tome, kako ste vas lepo vaspitali i vas su napravili čoveka? Jeste. Cilj je napravio čoveka. A šta pravi od ovih klinaca sada? Nažalost, prave parazite i debile imbecile. Pa normalno, pa zombije. Sloboda su dobra stvar, ali ako nisu kontrolisana, bit će anarhija, to je loše. Mi sad recimo zdravstvo, pošto ste vi sigurno disciplinovan čovek, ako ne postoji hijerarhija, što se sad dešava u zdravstvu, ako ne postoji škola, ne može mladi da napreduju. Ostaće loše zdravstvo. A sad je vrlo loša situacija. Znači, jednostavno, fakulteti, tu se pola radi privatno, pola odvao. Ja nemam ništa protiv privatnog, ja radim privatno. Ali to nije regulisano kako treba. I vi imate situaciju da nemate hijerarhiju u školi. Nema poštovanja starijih, nema od koga da nauče mladi. I to će u privatnom sektoru teško možda se nauči. Zato što vi imate svog pacijenta, ne možda dajete nekom da operiše. Tako da perspektiva je tu malo anarhična. E ja se toga bojim kad sam rekao ono da nisam za potpune slobode. Naglo da se uvedu, jer mi nismo zreli za to. Gospodine Miloševiću, nastavit ćemo. Imamo, Đorđe, još jedno uključenje. Dobar dan i ko nam se sada javlja? Dobar dan, da li se čujemo?
Izgleda gledalac nije bio strpljiv, samo budite strpljivi, mi ćemo se uključiti u program. A ja sam vas, gospodine Đurđević, htjela da pitam, kako su deca doživjela razvod? Kako su prebrodila taj period? Pričali smo o razvodu. Razvode. Razvode, ja se izvinjavam. Hvala Đurđević. Prvi razvod, ali prvo, da. Troje dece je u pitanju sa jednom majkom. Imam troje dece sa mojom mamom, sa njihovom mamom, pardon. I razvod je bio za decu težak, međutim, deca još uvijek shvaćaju da to je tako moralo da bude. Nije bilo... Kako su ona tada imala? Čerka je imala 21 godinu, a sinovi su imali 6 i 8 godina. Ali čerka je bila velika. Čerka su sve u redu, ona je normalno... Ona je sigurno pre toga ima neku dečka pa se razišla, pa tako je, to je normalno. I sin stariji, ovaj koji je, on je normalno preživio. Međutim, najmlađi sin koji je, on je patio i dan danas ima osjećaj, postoji patnja. Doživotno će da pati. Doživotno će da ima problem. To je jedno, gospodine Miloševiću... Ostavi trag. Da. Razvod uvek ošteti decu. Ma kako dobar bi. Ali majka je tu najvažnija. Majka, ako, boš gospođa nešto rekla, ne dozvoljava da se otac, ma kakav je, da se pljuje i da bilo šta, da njega krivi za bilo šta, deca će se smiriti, ja imam svoj primjer. Koliko takvi majke vi znate koje neće poljuju bivšeg? Evo, moja bivša žena je majka. To je jedna, ajmo druga. Ima druga. Ajmo dve. Stigli smo do dve. Da li ima još neka? Prvo. Kad je moj stariji sin trebao da dobije dete, došao je kod mene kući i ovaj mlađi sin je sedeo tu i rekao, kad ćeš ti mom tati da doneseš bebu, kao da on ima unuku, ali mom dati, nema veze, on je prećutao, nije teo da mu odgovori, a onda mu je majka rekla, pa to je sreća što ćeš dobiti rođaku svoju. I kad mu je to rekla, on je samo opustio se i nikad više mu nije pao i uvek pita i hoće, drži u krilu i tako dalje. Znači, mislim da tu majka ima presudnu ulogu. Ako ona decu uči da je otac kriv, pa makar i jeste kriv, ona treba to da sakrije. Na neki način. Ako otac uči da je majka kriva decu, šta onda? Pa i otac ne treba da krivi majka. To ne valja uopšte. Naravno. Niko nikog ne treba da krivi, ali uvek je to teško. Teško je proceniti ko je kriv. Ne, pošto je uvek onaj koji je ostavljen, taj koji želi da navodi onom koji ga je ostavio, a pošto ne može drugačije, obično se to radi preko dece. Sam si rekao da sve si znala pre braka, ušlo si s takvim čovjekom i sad mi braniš nešto. Tako je. Doktore, vi ste rekli da se žene menjaju u braku. Pa menjaju se svako. Pogotovo kad postanu majke. Pa menjaju se sigurno i biološki, jer smatraju da su na kraju završile svoj životni cilj, da su dobile dete, time su dobile na značaju mnogo i onda počinju da pokazuju pravo lice. Ali menjuju se one žene koji su lagale pre toga, koji se previše žrtvovale da dođu do tog cilja. Da stvore lažnu sliku o sebi. Da, pa to zavisi oba pravca. I muškarac ako laže o sebi i prikazuje se idealnim, to će da bude problem. Kad tad? Ne može ceo život da bude idealno. Ne može ceo život da lažeš sebe i okolinu. Laž je problem u stvari. Laž je problem. Gospodine Đurđević, nismo poneli posle drugog razvoda. Kako su deca posle drugog razvoda doživjela? Još uvek nisu doživjela neku veliku traumu jer mi smo ostali jako dobri prijatelji. Znači, mama u drugom slučaju razvoda je intelektualka, visoka intelektualka. Još uvijek smo dobri drugari, kao da se nismo razvali, ali smo se jednostavno razišli. A vi sa drugom ženom koliko imate dece? Dvoje. Ja znam mnogo ljudi, mnogo razvedenih parova, a sad sam video da ima i tri srećna razvoda od 33 milijarde nesrećnih. Vaš, gospodin Milošević, vaš drugi i ne znam koji beše još tamo. Ja mislim da brak bi opstao. Ljudi moraju da postanu veliki prijatelji, što su stariji. I to, jer i da ne budu stalno zajedno, da imaju slobodu. Jer je svakom preterno, ako i radi, i spava, i ruča zajedno. I jede kavija mjesec danas, mučit ćemo se posle 30. dana. Neke slobode i tu treba dozvoliti, neke mogu i da budu korisni.
Gospodine Jokanoviću, vi ste sad podneli tužbu, je li tako ili... Ja sam uneo reviziju Vrhovnom sudu na ove presude, na ovu presudu apelacijenog suda. Još uvek je to u roku i čekamo neki odgovor koji bi možda nešto i promenio, iskreno se nadamo. Jer najveći problem je bio, kažem, trenutno u ovom prinudnom preuzimanju i predavanju dece. Tu su i deca preživela dosta stresnih situacija i trauma, kao i ja nekih kažnjavanja od suda konkretno. Napomenuo sam malo pre tu prvu predaju gde su i kako su napomenjali deci da će biti otac kažnjen i porodica u kojoj trenutno žive. Međutim, meni sudija na tom ročištu saopštava da ja decu odvedem kući i da jednostavno vidi da deca ne žele da pođu sa majkom. Ali u nekom periodu, tamo u, mislim, novembra meseca prošle godine, je napravljena jedna peticija u Kuršumliji protiv te radnice, konkretno psihologa u vodećem ovom slučaju, gde sam ja bio potpisnik te peticije. U njenom radu i zloupotrebu položaja. Konkretno se tu radilo o peticiji. I ja odlazim tog dana kući sa decom, ali meni posle par dana stiže rešenje o novčanoj kazni od 100.000 dinara uz obrazloženje da je centar dao mišljenje da ja imam autoritet nad svojom decom, a da ne želim da ga upotrebim i da ga predam majci. Ja iskreno stvarno ne znam šta je to i kako da ga upotrebim, iskreno da kažem. I pod još jednom stavkom da otežavam predaju dece time što sam inače potpisnik peticije protiv te radnice u Centru za socijalni rad. Jednostavno, kažnjen sam, vidim i u obrazloženju piše iz nekih drugih razloga, ne iz toga da li su deca otišla kod majke ili ne. Gde mi zakazuju još jednu predaju 25. decembra. Odvodim tada decu. Tada je, mogu da kažem, bilo najgore moguće po decu. Par puta su od mene tražili da izađem i da napustim prostorije ako sam za to da predam decu, pošto sam ih doveo naravno sa stvarima i svim tim. Ja izlazim, deca kreću za mnom, počinju da plaču, da vrište i tako dalje. Kažu mi da ih vratim nazad, ja ih vratim i smirim i to se ponavlja par puta, gde na zadnjem putu zadržavaju mlađe dete iako plače i to je bilo 25. decembar, njemu je 26. rođendan. Sudija mu saopštava da samo krene sa majkom da kupi poklon za rođendan i da će da se vrati kod oca i kod brata. I on je pristao tada na to i pitao da li se vraćam kad kupimo taj poklon. Rekli su mu da. Međutim, starije dete želi da se vrati kod brata. Izgurali su ga u hodniku. On je u hodniku pao na kolenima, plakao, vriskao, tražio da se spoji sa bratom. Nisu dozvolili. Ja sam tada dete izneo iz centra. Povodom tih svih događa. Je li mlađi brat sad traži da se čuje sa starijim bratom? Pa, iskreno da vam kažem, u pogledu tih kontakata, ja sam napomenuo da su deca u kompletnom ovom periodu imali komunikaciju sa majkom, makar mobilnim telefonom. Sad, od kada je on kod majke, imao je onaj, znate, satić na kome se javlja. To mu je isključeno. I obrazloženo mi je da nema dovoljno godina da on ima, pošto ima sad 6 godina, nema dovoljno godina da posjeduje neki telefon ili broj. Tako da vrlo retko se čuju, ali... Da li se vi čujete sa mlađim sinom? Pa vrlo retko, kažem, znači baš vrlo retko. Imao je jedno viđanje za ovih 15 dana sa nama koje je trajalo 2 sata. Ja sam jedva vratio dete nazad jer nije želelo da se vrati. Htelo je da ostane sa bratom u kući gde smo živjeli. Ali bih hteo samo da se vratim na to drugo predavanje. Ja sam povodom tih događaja gde su deci pretili i bukvalno vršili nasilje na decu, prijavio slučaj policijskoj stanici u Kuršumliji sa dokazima svedoka i tih audio snimaka koji su tamo sačinjeni i naveo sam nasilje tog dana koje se dogodilo nad decom. Ništa nije konkretno sačinjeno. Da sam podneo posle par dana, mislim 4. januara, i disciplinski postupak protiv njih. Ali snimke je
iz Kuršumlije predsjednik ovog Gvozdenog puka došao do njih, Dejan Milošić. On je poslao ministarstvu te snimke. Ministarstvo je zatražilo izveštaj od Centra za socijalni rad i posle par dana meni stiže obrazloženje kazna od 200.000 dinara zbog toga što centar daje mišljenje da ja ne poštujem institucije koje su uključene u ovoj predaji i ovom predmetu. Gospodine Dašić, vi ste velika zvezda i bili, a i sad ste. Doduše, sad ste malo zašli u godine, pa više ne sijate tim sjajem. Sajam patinu. Ali nekad su vaši koncerti bili posvećeni. Mnogo žena je bilo na vašim koncertima. Samo moment. Vi ste bili naočiti momci svi. Ne znam ko je bio tamo najpopularniji. Pa pevač sigurno. Pevač. Ali ni vi niste bili za odbaciti. Kako ste vi reagovali na te napade žena? Morala su da vas napadaju čak i grubom seksualnom silom. A ne, to je više vezano za rock and roll muziku. Za našu muziku to nije. Vi nemate grupi? Ne, mi imamo jedno poštovanje koje mi se uvijek prijelo to da jedno poštovanje, ništa više od toga, mislim. Nema to ne sad nešto, to su uglavnom, nas su, da kažem, jesu nam pratile, možda i dan danas, ipak osobe koje čitaju knjige, mislim. Koji su malo obrazovani i tako dalje. Tako da jednostavno, ima i neki odnos, mislim, ponašanja i neki model ponašanja koji ne iskače iz van tih nekih normi. Činili smo da neko znači poštovanje prema tome i ono kad te pohvalite malo ili prijati i tako dalje, ali jednostavno... Čekaj, niste vi svirali oratorijume nego popularnu muziku gde su pevale s vama, igrale s vama. Ali ja to nisam tako nikad ni video, praktično, pošto ja sam, opet vraćam se onu priču o lojalnosti jednostavno. Ja se svoju ženu poznajem, mi smo zajedno išli u gimnaziju, to kažemo dalje. Generacija. Da, mi smo ista generacija, jednostavno, i onda kada je došlo do toga da se mi uzmemo praktično, to je bilo to kao, ok, mislim, kapiramo se potpuno i ja sam postavio tu istu priču tako kao što je doktor i rekao malo pre, kao najbolji prijatelji. Mi smo prvo najbolji prijatelji, a onda posle toga možda budemo i nešto više od svega toga. Sve drugo je plus samo. Samo plus tačno. Jedno smo recimo zajednički prolazili kroz te neke stvari. Ja znam recimo u tom prvi godina braka sam bio jedan apsolutno neuspešan lik, mislim. Apsolutni promašaj, njeni su, mislim, ona iz doktorske porodice i to vreme isto bilo tako. Mi su uvijek maštali da imaju nekog zeta, vratno nekog doktora, profesora, nekog inženjera. Ja sam došao s dugom kosom kao roker, sam bio roker. Dašo, vi ste doktor za muziku. Pa dobro, to se poslije se pokazalo malo tako da sam ja ipak neke stvari ostvario, mislim, koje sam želeo, ali u tom početku to je sve obećavao na jedan totalno neuspeh, jedan krah. Što bi rekao Bregović, Bitanga i Princeza, mislim, to je ta priča bila. I sad jednostavno, ovi, pa apsolutno podržavanje i razumevanje u tim danima, što ja kažem, jednostavno, ja sam imao tu sreću, možda javno da kažem, što ona me nije upoznala kao popularnu ličnost, kao neku poznatu ličnost, nego me upoznala baš kontra. E sad, kad neko prođe tu taj test, što bi se rekao nastavno. Onda mislim, ostalo je sve... A to je ona iskrenost, niste petao bili da lažete i da se... Normalno, to je to. Ima sve moje mane, slabosti. Vi ste bili dečko koji obećava. I samo se dobijeli. Pa to je to pitanje, ja sam bio dečko koji obećava izgleda za samog sebe, a možda čak ni za samog sebe u to vreme. Napisali ste toliko lepih pesama, ljubavnih pesama. Koliko ste nekih ljubavnih, nekih svojih priča preneli u tekst? Sve su pesme istinite, to je moj život. Ja pišem svoj život. Ja sećam davno, kad sam počinjao, jednostavno, ja nisam znao šta, mislim, sve, ja sam pročitao mnogo knjiga, mislim, kad cijelo život čitam mnogo knjiga, tako je to jedna velika opterećujuća okolnost, jednostavno da imaš neke ideale koji su jako visoki, mislim, uzor je kao dveći, drugo sve već napisano. E onda sam dobio jedan savjet koji pamtim od mog kuma, Bore Čorbe, mislim, smo prijatno kumovi, koji mi lepo rekao, kume, pa piši svoj život, kao što je on pisao svoj život. Znači, to je to. A onda se ispostavio da mi svi imamo vrlo slične živote. Znači, to je ono, rastanci, bolnije, znam, ono, ljubav, neuspesi, kao momak. Da li u Tuzi nastaju najbolji tekstovi? Pa jeste, pa to je, nažalost, noć je najveći, privije tu tugu. Da li su sve velike ljubavi tužne? Apsolutno. E sad, ja imam jedno pitanje, jedno indiskretno pitanje. Da. Vi ste verni vašoj supruzi. Trudim se kogod mogu da budu, da. Većina umetnika je mnogo otvorenija za neke nove emocije, za nove žene, nove ljude i tako dalje. A vi niste taj. Pa ja sam tako vaspitan. Ne, on ima svoju ljubav, to je posao njegov, zato ne treba mu, ne znam,
5 ljubavi, ima 2 ljubavi. Da. A ne, ali kako je ostao imun? Kako ostao imun na ovu gomilu želja žena koji su tamo ludele? Zbog toga što, vratno niste bile dovoljno uporne. Samo ovo našali. I nije bila prilika. A nisam ja, mene je prilika može uvijek da budem. Čak napravi priliku. Nego jednostavno, ja nisam bio previše zainteresovan takve stvari, tako da se te uklopila cijela priča, ali kad tačujem dve ljubavi, imao se jednu ljubav koja je muzika kompletna koja te drži i imao si drugu koja apsolutno podržava to što ti radiš. I to je zaključena priča. I dokazano je da muzika oplemenjuje. Oplemenjuje i budi baš te hormone sreće i zadovoljstva. Tako je umetno, ali umetno svaka. I ja sam tražio... Različiti ljudi od nas, običnih smrtnika. Oni su, imaju veći kapacitet emotivni. Čovjek se kroz sve stvari prazni, pa ti čo, ja sam se praznio kroz ovo. Sve neke svoje želje koje sam imao, sam da sam to stavio na papir, ne znam, ili napisao pesmu, ili sam muziku napisao na to i tako dalje. Drugi koji nemaju to, oni su tražili praktičnu neku primjenu svega toga, da se dokažu, da se ispraznim, da se ostalo. Kapacitet emotivni je potpuno različit, kao su svi ljudi različiti. Prema tome, neko ima kapacitet, neko nema. Tako da sam ja ubeđen da ne može svako da doživi ljubav. Drugo, možda kao momak, možda se to prošao, pa više nije bilo. Koji ne mogu da dožive ljubav. Pa oni su nesrećni, oni njima fali nešto. Bravo. Sigurno im fali to. Pate za tim i onda skaču cveta na cveta i nigde nema ljubavi. Doktore, da li postoje, često čujemo srodne duše, da li postoje srodne duše? Pa, evo neke, sam čitao baš testove, da upravo, ovako, neki primjer da se nađu dve idealne varijante je jako teško. Znači, mi moramo uvijek da računamo da postoje razlike neke. Ali, s druge strane, dokazi, neki testovi koji su rađeni pokazuju da se razlike privlače u stvari. Da su najveće razlike najviše birale po tim testovima nekim, po majicama, po muškarcima. Da li takvi brakovi uspevaju kad su različiti? Mi imamo, to je isto dokazano, imamo kao i priroda, kao i sve žive, biće imaju te feromone koji su nesvesni pokazatelji privlačnosti, ljubavi. To ne radimo mi svesno. To se dešava van naše svesti. Sve što je svesno, to nije pravo, mislim. Bravo. Ovo je prava istina. Lepo rečeno. Gospodine Jokanoviću, vi ste htjeli nešto da dodate? Pa nisam završio konkretno u ovom drugom delu da kažnjavanja te sudije u izvršnom postupku. Dobio sam kaznu od 200.000 dinara sa obrazloženjem također da koje daje Centar za socijalni rad, da ja ne poštujem institucije koje su uključene u našem predmetu i konkretno njih i da time ne želim da izvršim predaju dece i ispoštujem presudu apelacionog suda, tako što podnosim disciplinske prijave protiv radnika bez osnova. Da li su oni nadležni da odluče u tome da li ima osnova ili nema ili nadležni organi koji su stvarno za to, da bi oni dali to mišljenje i da bi me sudija po tome kaznio i kažnjava me isto, navodi se u tome da ja navodno drugim radnjama sprečavam predaju dece, to kao što je to što sam obavestio preko, pomenuo sam malo pre već koga, ministarstvo i da postoje ti snimci gde postoji bojaznost da će izaći u javnost i da ću javnost uključiti u slučaju. Što ovim putem radim, ne snimcima, nego ovako javno, ali kažem drugim sam rečem, konkretno... Vas je sudija osudio pre nego što ste završili prekršaj i straha da ga ne izvršite. Da. Ništa to meni nije jasno. Pa pišu u obrazloženju to. Ja bih naravno zamolio sve ko može da se uključi i da bude neki nadzorni organ u ovim slučajima i u ovim institucijama da se javi, jer ja sam stvarno otvoren za saradnju. A ponajviše sam otvoren da se isprave ove nepravilnosti koje su oni radili. Gospodin Jokanović, koliko je teško vaspitati decu u ovakvoj situaciji kako vi imate? A rekli ste da je dete uspešan đak, kako uspevate? Pa iskreno da vam kažem, tu sam najviše kao podrška. Dete je sledom svih događaja ovih 4 meseca posjećivalo psihijatra i psihologa u Nišu, u centru, gdje je radio i test inteligencije koji iznosi koeficijent 126, visoko nadprosečnu inteligenciju ima. Dosta toga pamti na času, vrlo brzo savlada gradivo koje je pročita, tako da smo samo tu, ja i moja porodica, podrška njemu u svemu tome. Iskreno, par puta imalo tako neko stresan dan u Centru za socijalni rad,
a on sutra baš bude pohvaljen u školi od strane učiteljice koja me naravno obaveštavao svemu tome. To je jednostavno nešto njegovo, ali trudio sam se maksimalno da decu usmerim ka vaspitanju, a obrazovanje naravno koliko mogu oni kapacitetno da podnesu. Još jedna stvar je ostala koju bih napomenuo. U procesu ovom centar je zatražio mišljenje, tačnije veštačenje naših profila, gde doktor neuropsihijatar iz Niša daje mišljenje o meni da sam kulturološko tradicionalno vaspitan, što se kosi sa interesima dece. Ne razumem, ja stvarno živim u maloj opštini, jednoj Kuršumlija, gde svi poštujemo veru, slavimo slave, praznike, poštujemo se međusobno. Da li ja grešim što decu usmeravam ka tome ili im usporavam da možda se opredeljuju za nešto drugo? I također navodi da sam gojaznog izgleda što asocira na neurednost. Sve ima zapisano u veštačenju, što nije dobar primer deci. Sad, ja bih ovako rekao da verovatno ima genetike, to bolje doktori znaju, ali i moja priroda posla kao vozač kamiona sa mnogo malo aktivnosti fizičke koje može da... Sedite. Da. Postavljam pitanje da li u Srbiji isto gojazni ljudi i ti moji kolege vozači nemaju pravo na porodicu. Gospodine Jokanoviću, ja sam svašto čuo u životu, ali vi ste za mene potpuna novost i ova vaša situacija, ne mogu da verujem. Sada ćemo to složiti u glavama malo kasnije, ali sad ćemo malo da pogledamo jedan prilog, pa ćemo nastaviti razgovor. Da li može da se živi bez porodice i bez ljubavi? Pa kako da ne može? Može, ne može da se živi. Kako se živi? Pa prvo je porodica u pitanju, pa onda je ljubav i tako dalje, i tako dalje. Dakle, važni su za život. Ma kako da ne, bogati? Pa ne bi mogla, naravno. Zbog čega su važni? Kako da nisu važni? Zbog svega. Zbog druženja, zbog ljubavi da pružamo jednim drugima. To je sve, najviše. Pa sve može ako mora, ali nije to to. U kom smislu? U svakom smislu, emocionalnom, ispunjenosti i svakom. Dakle, bitna si i porodica i ljubav za život. Najbitnija. To je tesno vezano jedno. Ne može se živjeti nikako. Pa ja bar ne mogu. Ja mislim da je to glavni adut našeg života. Porodica i ljubav. Neko je nekad rekao da je život bez strasti, ljubavi, liči na pustu ledinu, bez cveta, bez drveta, bez ičega, onako zastrašujuće. Gospodine Milošević, da li je taj bio u pravu? Ja sam hteo da za Bosilića se vratim. Čitao sam neki tekst kad je rekao da je dužnost supruga, supružnika da štiti. Pa uradili su na osnovu saobraćajnih nesreća prikaz i dobili su procentualno da muškarac štiti svoje dete tako što obično je povređen ili poginuo tako što se baca na dete. Dakle, telom štiti. A žena obično štiti sebe. Znači, zauzima položaj, neki odbrambeni svoj položaj, da zaštiti sebe, što priroda verovatno je sama udesila u gene, ubacila na sve, jer žena je bitna za dalji porod, za život, kad se gleda tako grubo. Takođe, na patologiji, sudskoj medicini, smo učili da muškarac kad gori, kad izgori, leš, da zauzima položaj boksera, a žena raširena potpuno. Šta kaže genetika? Zašto? E pa i to je neka genetika po meni koja je usađena, znači od rođenja. Znači, ne znam, ne mogu da objasnim to. Ali u svakom slučaju, šta je bilo pitanje samo? Da li je život bez strasti, ljubavi, pusta, ledina, bez cveta, drveta? Jeste, pa u svakom slučaju, ako čovek ne osjeća privrženost i prijateljstvo i ako nema prijatelje, znači ne govorimo samo o braku, nego sve ostalo, mi znamo samo roditelji, kad odu ipak oba roditelja, kad se osjetite sami na svetu, koliko to znači. Tako da je to neophodno, ali opet i tu ljubav porodičnu i prema ženi treba gajiti nekako. Ako se to zapostavi, sigurno, kao daleko očiju, daleko srca. Kako se gaji ljubav prema ženi ili žena ljubav prema muškarcima? Kako se to radi? To treba obostrani proces da bude jedan gde se osjeća. Gde najviše grešimo u tim odnosima? U odnosima sa
Pa grešimo u svakom slučaju ako nemamo poštovanje prema drugoj osobi. Obostrano. Moramo da je poštujemo, da vrednujemo i da je dajemo određene slobode. Da ne budemo ljubomorni i posesivni, jer posesivnost može da izgleda s jedne strane i kratko, prijatno ako je žena ili muškarac ljubomoran. Vi mislite, varate se. Ne može ni posesivnost dobra. Ne može ni kratko da bude simpatično. Je posesivnost dobra? Nema veze s ljubomorom. Nesimpatična kategorija. I sebično. Posesivnost je posesivnost i ljubomora može nekim ljudima u startu da bude prijatna, zato što misli da je to ljubav, a to nije ljubav. Ali to ne bi trebalo ljubav da... Ljubav je davanje, a ne zabrana. Ja sam vas, gospodine Miloševiću, htjela da pitam, zašto sve se žene više biraju sigurnost nego ljubav? Pa bio je test, jedan Amerikanac je jedan pričao kako biraju žene. 10 parametra je bila, kako muškarci. I muškarci šta je rezultat? Prvi, žene i muškarci. Pa dobro, ali kako biraju jedni druge? I koji je rezultat bio? Na prvom mestu za muškarce je bila lepota, izgled žene. I vjerojatno u istoriji vidimo da su se žene kitile, šminkale i dan danas, da. Kamoli onda. Sad su muškarci mirisale, počeli... Mirisale, tako sad su pa, i muškarci mirisale. Počeli zato što je testosteron malo počeo pada, pa im fale dlake, fale im ukrasiti koje su imali nekad. A, ovaj, a jeste počeo da pada baš zbog interneta. Sede, ne rade ništa. Zato i manja plodnost. A žene su lepotu, izgled muškarca stavili na peto, negdje mjesto, često peto. Ali su ipak autoritet muškarca stavili na prvo mjesto. E sad, taj autoritet može se objasniti na više načina. Autoritet snagom, uspehom, umetničkim nekim darom, parama. To je poznata činjenica da žene najviše vole autoritet kod muškarca i to onako shvaćen u najširem smislu reči, ako može da bude mogu samo da citiram kapitalac, to je još bolje. Ramba Amadeusa, pre, za vreme slobe još. Gledao sam snimak gdje je on pitao ga čovjek šta je autoritet. Novinar, vidi se kamera, vidi se u senci kamera. I on kaže, autoritet. Kaže, pa ja kad sam se rodio u selu nekom, kaže, do devojke nisam mogao da dođem, a svojim rečnikom, da dođem i kad dođem ona malo prne i ništa. To sećam, tačno reći. Kaže, sad kad sam postao poznat, sve vrište, kaže, sve se deru, uživaju. Sam pitao gospodina Dašića kako se oni brane. Samo da završimo. Kaže, a zamisli ti to. Taj nije morao ništa da radi. I šta ćemo sad sa ovim modernim shvatanjima o toj slobodi? Nešto slobodi u svemu ako se traži autoritet. Neću da ovaj... To da kažem... Drže, da li ovo pitanje bilo u tebi upućeno? Nisam čuo pitanje. Ako se, kažem, ako se već toliko traži autoritet muškarca da bude sve, pa ćemo onda sad s ovim pravima ljudskim i tako da im nekim slobodama, što pričali malo pre evropskim i prozapadnjačkim. Ako žene traže... To je bilo predavanje pre 10 godina. Promenilo se u ovih zadnjih 10 godina. Da, sad se sve promenilo. Zadnjih 10 godina sve se promenilo. Nije, ono što je gospodin Daš jednom trenutku rekao, on je sa svojom suprugom tolike godine zajedno, a krenuli su nekim čudnim putem. Meni je neki prirodni put da prvo bude strast, pa prijateljstvo, privrženost i tako dalje. Da. Ako njih je to krenulo iz prijateljstva, pa se vratilo na strast. Pa to je potpuno logično, zašto ne? Pa meni nije logično. Ne znam, gospodine Miloševiću, da li je vama logično? Ovaj primjer, gledaj ovako. Normalne vrednosti muškog hormona imaju žene i muškarci. Muškog je od 7, u stvari 5-6 koma nešto, do 29. Sve više muškaraca, i to mladih, ima ispod 10, znači blizu 7. A ženski hormon testosteron je normalan po nekim merama do 2, od 1 do 2,9, sad neki kažu i do 5. I ima žena, pošto sam početim da se bavim, koji imaju testosterona 4-5, a ima muškaraca koji imaju 7. Znači to se sve približava jedno drugo. A šta ćemo da radimo? Šta ćemo dobiti kad se spoji to jednog dana? Dobit ćemo zombije i imat ćemo i za provete djecu i tako da je super. Disfunkcija. Budućnost nam je... Pa kako da vratimo na staro, doktore? Resetovati sve na nulu. Pa mora aktivnost pod jedan. Proizvod prirodnih stvaranja testosterona izaziva aktivnost. Znači, ne mora to da bude bildovanje, nego šetnja i zdrava ishrana, zdrav život, zdrav san. A zdrav san je, to je presudno, je od 11 do 5. Samo noću se luče ti pravi hormoni sreće, zadovoljstva i drugih hormoni. I hormon rasta. A kako spavaju naši klinci? Sa telefonom do 3 i ustaju u 11. Znači imaju svega 2 sata, a minimum 7 sati je potrebno da se hormoni obnove. Oni samo snižavaju. Plus, gledaju samo kompjutere, a ne pomiču telo.
treće sede, što je najnezdraviji položaj za hormone, za testise, za prostatu, najbolje da šetaju i da leže. Koliko stres utiče na to sve? Stres mnogo utiče. Znači, hronični stres pogotovo isto remeti potpuno hormonski sastav. Pogoršava ga. Hronični stres. Mi imamo odbrambene mehanizme, kortizon koji se sve više luči da bi se izbalansirao stres. Ali to nije dobro. Zato što se smanjuju zbog povećanog kortizona, smanjuju se drugi hormoni. Sve u svemu, Đorđe, kako sam čula, nije dobro. Samo da pitam od drugog doktora, lepo ste nešto rekli. Vi ste mislili na nas, Srbe i Evropljane, da imamo taj problem izjednačavanja nivoa testosterona, muških žena, ali zato imamo migrante, imamo uvoz žena, uvoz muškaraca. Evo smo sifilis ponovo dobili. Jesmo dobili sifilis? Imamo 300 nešto slučaje sifilis. Sifilis sa 300 slučaje. Da. Veselo, samo. Ali sad meni to nešto nije jasno. Negdje smo ga uvezli iz Rusije sad. Ako smo zaključili da je seksualna aktivnost u nas Srba na najnižem nivou od kada postojimo, otkud sa sifilis? Pa da ih zaplaćemo još više, da bude još manje. Zaraza, infekcije, zaraza, da nažalost. Izbjeglice. Nažalost, možda i biološko oružje, možda i namjena zaraza. Pa, upravo o tome govorimo, da, pa. Mi danas imamo sve oblike i metode delovanja savremenog rata. Doživjeli smo atomsko, biološko, hemijski, neokortikalni i takozvani rat meke moći. Znači, to su oblici koji utiču posebno na sve nas, a i na Srbe. Mi jednostavno dolazim do pojave sifilisa, do pojave kuge, vaši, do aloe vera, malte ne, imali smo 70. godina na Kosovu i Metohiji. Tako da, posebno ovaj rat u Ukrajini, nažalost, laboratorije koje su neutralizovane u Ukrajini, nađeno je nekoliko metoda gde se oružje biološko proizvodilo. Pa što ovi avioni lete non-stop? Molim? Što bi oni lete non-stopo i po 15-21 dnevno izlazi? Vidite, teorije zavere i chemtrailsa, tome ja nisam specijalista. Ja ne bi o tome mnogo diskutovao, mada ima i tu, nažalost, možda negde istine. Ali pa, mislim, očigledno. Lično mislim da više moramo se čuvati zaraze kao sifilisa. Kašelj, znači veliki kašelj, polovo se vratio, a pre ga nismo imali. Verovatno i tuberkuloza. I male boginje su se vratile. TBC, male boginje. Pada imunitet. Da. Totalno, ne znam. Drže stalno pod strahom. Drže stalno pod strahom i to je to. Načini tih ratnih dejstava, aktivnosti su se promenili, pa imamo ovakve i onakve meke. Ja sam negde pročitao, ne znam da je to istina, da je u Staroj Grčkoj ratovali su neka dva polisa, jedan protiv drugog, i onda su žene jednog i drugog polisa rekle, sad ćemo mi da ukinemo našim muškarcima, ratnicima, seks i da oni se smire, se pomire. Kada se pomire, onda ćemo ponovo da im damo. Je to moguće, to je istina? Ili se ja to negde prisanjao? Pa ne znam, nisam čitao to da bi mogu pričao o tome. Dašo, vi ste čitali mnogo toga. A to je možda Asterix i Obelix, možda tako negde, ali je baš. Asterix i Obelix. Ali teško, to možda bude u malim sredinama, ne možda se sad donacije od 50 miliona, sad da mislim da to teško. Ja ću vam reći jedno dotu, jedna devojka kad je rekla ne može seks, ne može to ništa u redu, idem dalje. Ali sportski karantin se sve manje koristi kao prednost za... To se pokazalo da nije Bog zaštitio. Da nije bio karantin 10 puta. Pa to je bila greška. Nema veze. A mi ćemo sada pogledati prilog. Kad razbiješ porodicu, razbiješ sve. Gospodine Dašiću, pogledali smo prilog. Da li se slažete sa ovim što je izneto? Kad razbijemo porodicu, razbijemo sve. Apsolutno. Porodica je uvijek bila osnova svega. Mislim, to nema što da pričamo. To nije floskula. To je tako kako jeste. Čovjek bez porodice je kao ona slamka što pluta vodom, što je nosio vodom, mislim, ne zna gde će se zaustaviti i tako dalje. Ništa ga ne vezuje. Onda se to, pa čovjek koji je sam, stvara u sebi jednu veliku dozu egoizma, nema ni malo empatije, nema da bude žrtvu za neke druge. Ne hoće neku potrebu da ima, neku vezanost za nekog. Gleda samo sebi, svoj interes, a to je samo uništenje. To možda bude samo izgleda na oko kao da je to kao u redu, ali to je... Treba iskoristiti što više prijateljstva, zato što život sam nagoni da ostanemo sami. Normalno, pa evo suncu kretimo, pa sam rekao suncu. Okreće se sami sebi, da jedni drugim daju tu neku energiju kad nema sunca. Znači, to je za nas isto recept. Kreni se ka prijateljima, kad si u nekom problemu, nekoj krizi, porodici, najbližima, prijateljima, ostavimo, onda tu neku energiju razmenjujete, dopunjujete i bude lakše, jednostavno.
To se pokazalo da ta socijalizacija da je jako, jako bitna, mislim, za ljude. Mi smo socijalna bića, mi nismo stvoreni kao medvedi da šetamo sami kroz šumu i ceo život i da jednostavno tako provode. Gospodine Đurđević, ja sam vas htela da pitam kako ste uspostavili takav dobar odnos između dece, da nema ljubomore, između žena, kao što ste nam rekli? Ja ću vam iskreno reći, ja sam bio zaljubljen u psihologiju. Dok sam bio pitomac u vojnoj školi, sanitarska srednja vojna škola u Novom Sadu, izuzetan profesor Vojtehovski Zagorka, inače manje, to je mama od Tatjane, Tanje Vojtehovski, i ona je nas naučila kako da zavolimo psihologiju. Ja sam bio zaljubljen u psihologiju. Moji neki drugari su bili zaljubljeni u njenu ćerku Tanju, a ja sam bio zaljubljen u psihologiju. I primenom psihologije, jednostavno primenuješ dečju psihologiju, psihologiju za odrasle u praksi, a također sam i radio na psihijatriji u Švedskoj 6,5 godina. Tako da jednostavno... Kako ste vi primenili tu psihologiju da se svi dobro slažu i da nema ljubomore? Pa bitna je harmonija odnosa, bitno je požrtvovanje. Znači, kad se ja žrtvujem i mama, da ravnomerno damo pažnju svakom detetu, da im kupimo maksimalno patike koje žele, primjer radi da se bave sportom, sve što žele. Bitno je tu vaš talent. Jednostavno, da, rođeni jednostavno primenite nauku. Znači, jednostavno primenite znanje koje ste stekli u praksi. Praktično rečeno, od ranog detinjstva svako dete ima posebne neke navike i želje. I pokušaš da izađeš iz susret, nađeš konstruktivno rešenje. I nema ljubomore. Mali delovi ljubomore se osete. Normalno. I kad dete zaplače, ja hoću crne patike, on dobio plav. Mislim, to je sve jasno, ali se koriguje. Mislim, dete su uvek u pravu, a moramo da znamo da damo granice deci. Znate, ali na jedan lep način, na mekan način, na neprimetan, da oni ne osete neki strah, da ne osete neko... Da, pazi, vekovima je kod nas, to se zna iz literature naše, i uopšte čitajući da su te takozvane zadruge postojale, da je bilo stotinak ljudi u jednom domaćinstvu. I to je funkcionisalo vekovima, sve je bilo super. Yes. Kako sad naprosto ne mogu dvočlane, tročlane porodice da funkcionisalo? A kako to funkcionisalo pre, a sad ne može? Zbog čega? Pa to je kažem, znači neki ima uticaj sa strane koji je uvezen kod nas, bukvalno je, ne znam, mislim, jednostavno. Evo ti stalni razvodi, česti razvodi. Pa gledali smo čisto, ono, gledaš američke serije, Seksi grad, ne znam, ovi oni, to je postalo moda. Ta neke lako ulaženje u veze. Pa što odvodit ću se, pa što razvest ću se za godinu dana, ne veze, mislim. Probat ću, pa 6 mjeseci pa ćemo se razvesti. Tako da, ranije to je bilo drugčije, ipak malo nekim normama je bilo malo isputano, da je bilo i sramota malo, da se pozicije udaš, pa se kao, razvoja se posle 10 dana, 2, to je sramota. Komfor pravi otuđenost, ja mislim. Da. Pretirani ljudi su nekad morali da, ne nekad, nego skoro, u skoroj prošlosti, da bi se video s nekim, moraš da odeš do njega ili onda dođe do tebe. Iđeš na ulicu, pa onda dodigrate nešto, sport neki, nešto su te mladi i klinci. A sada sve završavate... Doktor, koliko društvene mreže možda su uništile brakove i veze? Katastrofa, meni su prvi brak uništile društvene mreže. Poruke na telefonu. Mogu samo da dodam da su društvene mreže oružje. Oružje za uništenje porodice, naroda, nacije i države. Mogu još jednu stvar da akcentiram i verovatno kolega da potvrdi. Imamo zloupotrebu spektrometrije u društvenim mrežama. Šta je spektrometrija? Emitovanje talasa do 30. Sada ću vam pitati, doktore, malo, kako su vam uništile društvene mreže brak? Niste znali šta brišete poruke? Nisam znao da brišem poruke, da. Tek se pojavio mobil. Pa sad ti krivi internet, a ne vaša zaboravnost i onako... A ne, neznanje. Neznanje. Nisam bio prilagođen. A ja bih to nazvao jaljkavost. Društvene mreže, ja sam i zamrzeo. Tako je, to. Vi imate razloga da mrzite društvene mreže. A mi, Đorđe, imamo još jedno uključenje. Dobar dan i ko nam se sada javlja? Da li sam u programu? Dobar dan, da, u programu ste. Da li nas čujete? Nikad nikog dobija nisam. Ja sam iz Sabante kod Kragujevca. Domaćin čovjek, 70. godina. Međutim, vidim šta se radi, izuzetno pošto ja pozdravljam prvo sve u studiju, ali najviše pozdravljam doktora Sašu Miloševića jer je izuzetan stručnjak i izgrađeni stavovi, školovan čovjek, pa bih ja njega pitao na koji način mi možemo da zadržimo brakove, na koji način možemo da vaspitavamo decu, nisam ja za sankcije. Međutim, došli smo kao roditelji u situaciju da ne smemo ni popreko da pogledamo, a kamoli da sankcionišemo neke rđeve postupke. A znamo, brate,
da dece ima razne i svašta je patologija u društvu uzela maha. Deca rade šta hoće, hoće sve prinadležnosti i sve što im i pripadanje pripada, a neće da odgovore zahtjevima. Ovako mi nećemo daleko. Ja bih pitao, znači, na koji način, pošto smo uvezli ove zapadne vrednosti, poštovanje ljudskih prava, poštovanje prava deteta, nisam protiv prava, naravno, svak treba da ima svoja prava, ali mi bi mnogo prava, a nikakvih obaveza. Ja mislim da društvo treba da se organizuje, komisiju psihologa, znači jedan tim ljudi koji bi napravio plan i određene mere da sprovede. Recimo, meni bi prvo pao na pamet da se zabrane kafići i restorani posle 11 da rade. Znači, ono što je da se maksimalno biološki procesi ispoštuju da bi ljudi biološki pravilno i živeli. Ako vi ne poštujete to, onda ćete imati jednu dezorganizaciju. Ako mi znamo da je srpski narod dosta sposoban da sve najgore iz Amerike prihvata i da to bude ovdje najmodernije, znači jednostavno nemamo svoje samostalne, još ne umemo da zadržimo svoje samostalne prednosti i vrednosti. Tako da gajimo svoj stil života. Nećete vi moći u Švajcarskoj da pravite buku neku posle 10 uveča. Nema se svuda. Nema se tušira se kamo. Tako da, ako nas deca izlaze u 11-12 u restorane, mislim da ima mera, sigurno. Samo to treba sprovesti. U naše vreme tako je bilo. Đole zna, mislim, mi smo tako nas još umotali. Ja sam malo mlađi od vas, gospodin Daša, nema pojma. Kad ste vi bili Daša, ja sam išao u osnovnu školu. Da, tada su do 11 sati radili jednostavno i bilo. I sad se radi do 11, pardon, kafići u gradu, u gradskom jezgru, s muzikom do 11, do 12 moraju zatvore svoje. Ali klubovi rade. Neki klubovi rade, a ne može cijela srpska omladina stane u 50 klubova, nego i treba 500.000 i 500.000 kafića. Dobro, ja nisam stručnjak za to, ali mislim da bi trebala se organizuje, se vidi kako da se zadrži. Nisam očekivao ste vi za bilo kakve zabrane, gospodine Milošević. Kako ste vi vaspitali svoje? Isto, isto mišljenje. Ne zabrane, nisam rekao zabrane, da se organizuje drugačije život. Da se ne poštuje biološki, da se vrati. Znači, inverzija sna je nešto što je najopasnije za naše zdravlje. A to je potpuno. Kako to raditi? Vaspitavati, imati u školi predmete takve koje će učiti o empatiji, učiti o nekim lepim stvarima, učiti o seksu. Mi nemamo nijed, čak na medicinskom fakultetu, nemamo seksološku katedru. Nemamo. Znači, niko ne zna šta se zato imamo. More nezadovoljnih brakova kad je u pitanju seksualnost. Mnogo je teško i u medijima pričati o seksu, zato što mnogi mediji ne žele da to bude tema. Ovdje se jedino mediji bore. Ne, oni ne vole to da pišu o nekim pikanterijama, ali o seksu kao nekakvoj ljudskoj i naučnoj disciplini, to se ne priča. Pa o seksualnosti i treba. To je klatka linija, uska linija. Kad pričate, vrlo lako možete da padnete u vulgarno. To se dešavalo mnogim seksolozima. Igra na ivici mača. Ali to je posebna obaveza kad se vrši edukacija da se nikad ne padne ta linija, ne pređe. Pogotovo što to je jako zanimljivo. Ja sećam studentima kad sam predavao razne hiruške predmete i vi svaki mozak i bilo koji organ možete da povežete sa seksualnošću. Oni dođu na jutarnje predavanja i vidim svi počnu pričamo neku bez veze temu o mozgu nešto, ne znam, o hirurgiji mozga. I one, vidim, spavaju. Ja im samo povežem mozak sa seksualnošću, svi se razbude odmah. Znači, to jeste prirodno genetski u nama. To je najveća naša energija koja može da se usmerava u razne stvari. Učenjem, vi možete naučiti da seksualnost može da se usmeri u nauku, pa da bude manji. Ako vi hoćete da budete naučnik, ne možete da budete seksualno manji. Bio je onaj Wilhelm Reich koji je mislio da od seksualnosti može da napravi energiju električnu od seksualnih aktivnosti. Tesla je zapostavio svoju seksualnost da bi postao Tesla. Da kažu Amerikanci da najviše seksualnih manijaka su serijske ubice. Seksualne neostvarene osobe. Prema tome, to nas gura i ovamo i onamo. Ali činjenica da normalnost biološka održava svet, a to znači treba smisliti šta je najbolje. Ako smo već odavno smislili da je porodica najbolja, treba vaspitavati ljude od starta ka porodici, ka nekoj i slobode izdu uz to. Da porodica i pored sloboda može da obstane. Nekad kad sam ja bio mali, a Daša već bio velika zvezda, mi smo u školi imali neko učenje
generalno što zvalo u okviru, da li u okviru prirode i društva, o tim nekim, o seksualnosti, o muškim, ne znam, ženskim ćelijama, jajnim i tako dalje, tako dalje. Međutim, ja čujem da je to sad izbačeno iz programa. Čak i u biologija se briše pod utjecajem razno raznih institucija. Iz biologije se briše te stvari koje bi svaki mlad čovjek morao da zna, da ne napravi grešku, da govorimo o neželjenoj trudnoći, o sifilisu, o, ne znam, posesivnosti i tako dalje. Drugo, mislim da je isto testovi koji su uvedeni u školstvo su upropastili školstvo. Jer kod nas ne može test da prođe kao u nekim zemljama koje su uređene. Zato što se prepisuje, jednostavno. Nisu urađeni testovi, vi vidite, a vi ispadate kreten kao nastavnik ako izbacite nekoga i zabranite mu. Recimo, moja ćerka je studirala u Americi. Ona je počela sa puškicama kad je otišla i videla kako je gleda druga. A znala je da ako je uhvaćena, da će biti izbačena i bit će zabranjena ulazak u Ameriku. Ako bude uhvaćena u prepisivanju. I nikad je palo na pamet, nije. Ako nas je na testu, ja sam ta sloboda, viđao devojka u miniću, digne su, ne, u dugačkoj haljini, ja priđem ono i ne vidio da je sva skoncentrisana, kompletno butina ispisana. I šta sad, da izbacim sa, onda bi ja bio kriv. Mene je dekan fakulteta, kad sam oborio test testovima, zato što neću sad se zgušiti s tim, ali sam pobarao 80%, ništa nisu znali na ovom usmenom delu. Da li ste možda imali suđe s lakom vodom da brišete da te butine? Da će da mene izbaci. Da brišete te butine i te puškice? Ne. Samo sam rekao kako vas nije sramota. Ali je, kažem, dekan me pozvao da mi zapreti da moram prolazno da imam 50%. Najmanje. Eto rešenja. Da su uvede red suda. Da ostanu slobode, ali se uvede red. Pa evo, ja gledam sad isto, kad sam malo predvraćao, sam malo pred 11 sati. Da. Ja sam milion puta da sad za ovih koliko decenija se vraćao, jer sam imali koncert negdje daleko. I vraćamo se, na primjer, 4, 5, pola, 6, da ulazimo u Beograd, kombijem. Pune autobuske stanice. Kažem, ovo su poronili Evrokinice. Ne, oni se vraćaju, tek idu kući sa provoda u pola, pet, šest, ujutru. Ne, izlaze u 10, 12 izlaze. Da, u 12 izlaze. Malo se promenilo sad. To nije tako i u jednom periodu bilo. Ja bih volio da se promenilo. 11, 12, 1. Sad se ipak malo promenilo. Malo sad ima mnogo više matineja. Ja ne izlazim, ali čujem, pričaju. Evo, moje koleginice to pričaju kako sad se izlazi po 5 popodne. After work party su vrlo moderni postali i tako dalje. To je odlično. Malo se sve to meni. Najčešće su odvojene devojčice i odvojeni muškarci. Da, to je pravilo. To je pravilo. To jeste problem i to ste vi dali objašnjenje. Strah. Strah je u pitanju. Strah od odbijanja, strah od neuspeha. Pa, zato što... Strah od nepoznatog. Pa, jeste. Jesu nametnute neke vrednosti? Da, vrednosti su nametnute, opet mobilni. Prikazani su nedostižni ciljevi, pogotovo pornografija, koja je totalno jedna najgluplja stvar za edukaciju. Nije loša možda za naše godine, ali za edukaciju mladih katastrofa. Približavamo se kraju. Da li ste vi za to da se recimo ponovo uvede u škole osnovne seksualno obrazovanje, da nam deca ne bi grešila? Jesam i ja sam za to da se shvati da ako je nešto kvareno 10-15 godina, da je to proces najmanje od 7 godina koji je 10 do 10, da se vrate stvari na neku relativnu normalu. Či treba sad početi. I to su izgubljene generacije u cijelom tom razloku. Da, cijela generacija će biti ove izgubljene. Ima li alternative i zamene za porodicu ako neko nije iz nekog razloga ostvario, ako se nije ostvario porodicu? Pa dobro, postoje u svetu te vanbračne zajednice. To treba izjednačiti. Jer ljudima nekako reč, mnogim danas mladima, reč brak i reč porođaj mladima je katastrofa. Da se nekako to oslobodi, da ne mora, da i ta vanbračna zajednica ima određene obaveze. Da ne bude ono vanbračna, nego da ima svoje... U Austriji postoji vanbračna zajednica koju zasnuješ pred matičarem. Ali nije brak, nego vanbračni. To slučajno znam. Da. Tako da i to postoji. Ali nisam mislio to. Često je i taj ekonomski deo je vrlo bitan da se reguliše. Kad govorimo nema porodice, znači nema srodne duše, šta bi to moglo bude zamena da neko ne bude nesretan?
Da li su to neka druženja, odruženja? Pa znači opet obrazovanje nacije. Obrazovanje. Šta čoveka čini srećnom? Opet biologija, hormoni. A hormoni zna se ti za sreću kako se stvaraju. Stvaraju se seksualnošću, stvaraju se slobodom, stvaraju se lepim, normalnim hodanjem, šetanjem, izlaženjem napolje, druženjem. Tu se svuda stvara i uspehom, taj endorfin i već oksitocin, dopamin. Dopamin je najbolji za opuštanje, ali ga sve češće uzimaju kroz drogu. Dopamin uzimaju kroz kokain. I uspeh čeka čini srećnim. Znači, i uspeh, svaki da, uspeh. Uspeh, da, da. Jednostavno, i to je onda jedna vrsta orgazma. Svaki uspeh je zadovoljstvo. On je dovoljno velik, ne trebamo niko više. Da, i vi kad se bavite nečim sa srcem punim, kad uđe toga sve isto manje ima, to vidi mlade. Sve hoće da ostvare nešto da dobiju, a ne ulože s celog sebe. Vi kad uložite celog sebe u nešto, vi nemate onda mnogo vremena za i ne razmišljate mnogo o seksu. Jeste doživjeli zadovoljstvo ovde, napunili ste se dobrim hormonima. Đorđe, mi smo došli do kraja naše emisije. Brzo je proletelo. Ja samo da zahvalim svim našim gostima što ste gostovali u ovoj emisiji gde smo govorili o porodici i ljubavi i koliko je važno da čuvamo te porodične vrednosti. A vama, poštovani gledalci, hvala na pažnji i ostanite uz program Happy televizije.